ريدي اودما. Боже jako ko nikad nikoga je stvarno tako tako mi stihova veruj mi obiš tuc tuc tuc. Pos, pos, ljudi, šta ima? Jel te ubacilo? Da, da. Oj, okej, meni. Šta ima, ljudi? O, gde si BK? Šta je ovo? Nije notifikacija stigla ili šta? Šta ima, ljudi? Ne mogu da verujem. Najjač. Ile, sad pinamo drop mapu. Znači, tu je ovdje, najbliži je... Aj, pinuj. Šta ti misliš, ovo je full levo, a? Ha? Ovo je ovdje. Da. Pa moram malo iza ovdje. To je ovo. Da, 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 da. Pogledaj, jel si top? Gdje je moj brat? O, gdje si isko? Ljudi, neću čitat chata, ono. Ono, igram FNCS posle godinu i po dana. O, znojim se već, jebo mamu. O, sklonio mi se Mark. Ja debil. Znači, to je ovdje. Ček. Ovako, da, perfect, perfect sam ga markao, ja mislim. Evo, ovo je bukvalno preslika. Ovdje, eto. Aj. Pozluka. Lajkujte ljudi, idemo odmah do 50 lajkova prije landa. A sad ću čutit, ono, neću gledat chat. Ja. Gledaj sam ovo desno, mislim da je ovo desno. Ovdje nikon, da. Da, da, da. Ništa, onda dođi odmah na ova dva berla, dođi. Evo sad ću čekat. Dobro, nafarma sam ih jedan, poslat ćemo ta dva. Uzmi ona gore tri što sam ti pokazao. Čekaj, pa idemo zajedno. Uzmi ti ovo sad. Dođi samo. Gdje sta ona dva? Evo dole, kroz dole. Kroz sta ona dva, možda mi da rano maslim, dođi. Ovdje, šta? Dole, dole, dole. Aha. A idemo sad tamo. Ovdje ništa, idemo tamo, da. Možemo vikjeti tim iza. Ovdje imaš kombat. Imam, imam normalno što mi. Si uzao ono za... Nijem šta je ovo. Imam ja katanu. Dobro, ja idem samo ovo tu. Tu su bili ljudi, levo dole. Da, ovo nije lutano. Dolazim, dolazim, imamo 5. A katane su uzeli i pobegli. Pa da, klasika. Dobro, chill imamo mi svakako sve. Gdje sam ti rekao, njih možemo da kijemo. Da samo uzmi mac ono. O, jesi dobio, jesi dobio onaj augment, šta god. Shotgun have a chance not to consume ammo. Šta je? To ti je da možda ne reload, ok, uzimam ovo. Dobio sam ovaj augment, on je dobar, dobio mu je koji sok. Daj meni jedan sokić. Pa nem, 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 dobijem samo jedan po chestu, samo mene pa ću da otvaram. Ima ovdje ono za splashevi još. Sam 1.51. Ne znam da li igram red die, gleda se nikad ne sviđa. Je možeš dva... Alo, meni su nestali miniji. Alo, je me čuješ? Kako ste, da, da. Alo, pa meni je nestalo sve. Ček, ne kontam. Daj mi mini. Da ti je nestalo. Ne kontam. Evo ti gore imamo i juice. Ne, nešto mi je... What the fuck? Evo ti ovdje još mini. Ovaj bug. E, uzmi džuse. Imam 6.
Dođi, aha. Da uzmemo ove džuseve, ne? Ja imam dva čak... Imam dva čak splash. Okay. Ja ću i čak splash ove nosi. Ok, ovo dole. Fuck. Trajat će nam redaj. Pojić. Ćao se čekamo. U zoni smo. Da, ma chillimo to. Pazi da neko ne kampuje. A ne, onako. To ti healaš. Da, ovdje ima džusova. Imam šest. Hoćeš da popijemo džus i da... Nema nikog. Dva, samo da nam neko ne dođe sa fire. Ja ću, evo ih vama dole da jas. Aj popi džus, idemo. Ne, idemo bliže pa da ih vidimo. Aj, evi. Bijam ja da ovdje pa ne vredi. Pa idem se, krekan. Ajdemo, popaj džus. Slušaj, ajde. Možemo ih ubit lagano. Plus u zoni. Udećam da SMG, uzijem SMG. A ja imam katanu, nemam SMG. Dobro. Novi team im dolazi. Da, sa desne, a? Da, bi ima ih. Pa onda uzimamo ovdje mac i idemo posle sve. Samo ih bi imaju. Idi full levo. Zona. Da. Imam da uzim ovaj. Ne, idi gore. Dođi. Idem, ja imam SMG sada. Aj, odaj da se vratimo onda po onaj red, ajde ih bivamo. Hoćeš? Čekaj, oni su u zoni, Ja, da, idem tu sa ziplinom, pa ću ih sačekat. Pazi, nema se jedan. Samo dođi. Evo, joj, vidim, ona je iza onog drveta tamo. Stoji lik. Tu? Tamo gdje sam ti tago. Da, gledam, ali ne vidim ga gdje. Iza tog velikog, da, aha, vidim ovdje. Ajde. Mene puca. Joj, hito, dinko me ono. Krekan! Jel to solo? 72, ne, duje. Jednog sam krekao, drugi 70. Okej, onda dođi vamo do mene. Dolazi. I zakampuj se ovdje iza. Uzeli smo Surge-a, malo, ja sam uzeo 200. Oni pušaju ili što? Ne, oni begaju. Okej. Pa beže, ja sam ih ukenjao. Imamo ovdje killove. Onda idemo u zonu, blizu je ono. Samo 100% će se dignut ono. Ili imaš big? Aha, ovdje, ne, dole. Imamo juice-eve tamo gore, sećaš. Pa gde su ovi likovi ono, what the fuck, nestali su. Ne kontam. Jel će tamo izać? Ne. Jel su se ubili ili šta neko? Ovo nije ni luto, aj izlutam ovo, ovdje imamo 5 barrela. A ne znam da li da lutam, u zonu kreće. Aj kreni u zonu. Ček, idem ovdje po dva ova check splasha. Samo budi uz mene ono, ako me neko... Dobro, tu sam ja iznad, ovdje ima da se poleti, sad čekaj ću da na ovdje. Eto. E, evo ga iza, vidim ga, bivam. 60 20 white. Wait, da, ja sam ga trebao. 29 white. Dođi, poletimo, zjebi. Pazi da me ne bimaju, pazi, gledaj. A, samo dođi, sad ću da se poleti. A jebi ga, ja sam poletio. Idi ti peške, gledam te, ja odgore. No lagano. Ja sam ovaj hitao još 150 mida. Mislim da ovdje ima big, da, imaš big, imaš dva flappera. Zoni, aha, vidim ih. Gledajte big, uzim big. Oni imaju katanu i sve. Da, pa oni su uzeli katanu i dipali. Gde je bilo? Ok. Jo, ovako stekao, ne smislio da će prvi game da bude dead. Ne znam. Svi su scared. Ma da, prvi FNCS ono. I bolje da ne pušam ono lagače i sve. Da. Alo, FPS. Jebim ti Mega City, 80 FPS. Ljudi moramo umjeti se dole, naparamo male mjerta. Pa oni su tamo negde levo, možda će ovdje doći. Idem na ovaj autobus, desno su ljudi. Alo! Desno su ljudi, jel te je puca? Da. Meni. Samo uđi u kuću. 60? Alo, jebem ti. 90? Ok, nice, dođi u kuću. Prekan! Ovdje neko glajda. Ja sam ih handheld osvijek, da znaš. Okej. Imaš splasheve, da minijama i splashama. Imam, ali ono, naći ćemo nešto, 100%. U ovim kućama. Bolje to. Handheld sam ih ostavio obojicu, uzao sam još 350 srđer minijama.
Ovdje može mini, da... ništa. Još jedan čas ovdje ima. E, ja imam ono za džuseve. Popa jedan mini još i uzmi ove mini, ono. Da, da. Pa ću se. Ja dobijem džus po čestu, ono, ja chillam. Samo ako vidiš čestove, reci mi da ih otvorim. Ajde. Treba nam još 3 česta da budemo... Ajde, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Ajde, ajde. Idemo okolo, lagano. Ja sam 4,5, 2,5, 2,5, 3. Idemo ovdje. 2,5, 2, 1,5. Ja sam malo loš sa Maxom. Samo paži da nas oni ne vide. Oni kampuju za search. Ma ne, ne, neće, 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 oni su usrani. Znaš koliko sam ih ostio jedan kill? Odmah su dipali, bre. Možda neko negde kampuje, neki solo, pazi. Farmi zidove od kuće, to ti daje više brika nego kamen da farmaš. Još minija, ono, what the fuck. Da, ja sam minija nalazim. Ako vidiš čas, ovo mi je retribukara. Čest, evo. Da, da. Opio ovaj džus. Ma lagani smo, ono, možda jedan splash da bacim. 5, 3,5, 2,5. Ček, gde je ovaj lik? Sa motorom. Desno, ali moramo u zonu, zjebi, nije na motoru, nema motoru kompetitiv. Ha, what the fuck. To je samo sound. Još minija, ono, what the fuck. Kiša pada. Evo, ovdje, ovdje, pazi na ziplinu. Ubušuje sad, ovdje. Da, vidim, samo idi desk, samo idi desk. Ček, pa, možemo ga bimati, ja mislim. Pa, imamo već srđu dovoljno. Samo dođi desno, bimat ćemo ih odavde. Samo da ih katujemo, brate, da im uzmemo ovu planinu. Već. Pa da. Pa zato sam rekao to. Previše ljudi ovdje. Brate, samo bi nam se snikali, isti kurac. Drži jedan džus, idemo do rana. Ček, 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 ček. Neće oni ovi pušat. Pa znam da neće, samo rane. Bog ti fura, šta je AR, brate? Da, da. Najgori je. Najbolji. 50. Dobro, samo sam idio zonu, vidim. Ja sam na planini. I ja sam 5, 3, 2 i po čilo. Pa moramo da uđemo. Gde moj teammate ono, what the fuck? Ne znam. Aha, obojice. Dobro je. 20, 50, 60. Ove možemo ubit, znaš koliko su ukenjeni. Na planini su ovdje. Ovdje su, killaju se. A idemo mi u zonu lagano. Da, da. Evo, shield keg. Nice. Lezim. Ne znam, bati ga. Alo, pa uzmi ovo, dođi, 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 dođi. Ček, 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 pa spamuju me, kako? Uzijem ovo. Help me. Imamo, imamo, imamo ne. Ovo, imamo ovo buraz, imamo bure, dođi, samo iza buraz. Ček, ček, ne znaš. Bure, daj 400 metala, sve nam daj, samo to da uzmemo, molim te. Evo, evo, evo. I popitaj tu juice, stoji ti. 400 metala, plave shotgane, slurpove, sve dobijamo. To je ono kad će me pitao juče, brate, kako si mi slurp. Pa jesi ga upanuo? Da, da, pa on mora da se napuni, vidiš. Aha. Puni se. Ček, idem ja, kad se nahilam, idem samo iza po, ne znam šta sam imao. Dobro. Jo, nema maca, ja, ono, mogli bi ne... Dobit ćemo sad 400 metala. Daj 400 metra, sve daj, najbolje stvar vidi. Samo da isčilamo. Pa ja ću ovdje uzimat malo maca, ono. Farme, farme. Splitat ćemo maca ako bude trebalo. Ako ne budeš imao. Samo da nam neko ne snika i to je to iza tunela. Nice. O, what the fuck, šta je ovo? A to je to, to sam ti rekao da ću to uzim. Uzi metz, koliko sad imaš cap metal, tako? Da, 50 mi fali. Ček. Dobro, ja sam 4,5, 3, 2. Aj, aj, idi u zonu tamo pa da bacimo one, ove healove do tamo. Da ih prebacimo. Aj, evo ti. Ti samo zabili negde bazu tamo. Ma čim uđemo ću da napravimo ovdje boksa. Ma da moramo ići dublje, brate. Ček. Isplati nam se, nećemo dobiti zonu ovdje. Mislim, nemoj baš buildat, ono, možda jedan box da zabildaš, to je to. Ja sam samo... Dobro, vamo napred ću. Okej.
Pa ja ću samo džusove prebacit da idemo lakše u sljedeću zonu i to je to. Nemaš se farma ništa. Napravit ću ja ovdje box. Chest ovdje ima. Alo, na meni! Bukvalno u meni, u meni! 150, 150, jedan popis lor, popis lor! Evo, evo, popam, popam, popam. Tu sam 150 dobio, buga skin. Jebali nas healovi. As. Ma nije snikali su, ono. 150 sam dao jednom. Gde su sad? Pa oni će vidit sa katanom. Te sam ja u Kenjao bio, brate. Jesu otišli ili šta? Ja gledam. Ti su oni koji su nas pucali s krova, bajte. Čekaj. Ha, evo, idu, evo ih. Ide. Gde je još jedan, gde? Pa gde je još jedan? Ne znam, desno, otišli su iza brda. Prisjeti ovo, ne znači. E, treba nam više srpiti. Pazi iza, pazi iza. U vodi. Pa da, znam, ali ono, what the fuck. Koji debili. Ajde samo dođi, jebi ga. Ostali smo bez slurk, ne vezi. Ček, popa jedan ovaj. Baci, baci, baci. Da, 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 baci ga. Ček. Tu se, ne mora baci. Evo me. Ajde, idemo sad. Jo, samo mi vejstaju mac, ono, koji debili. Nešto leđi ovdje. Ovo, ništa. Hajde, idemo malo dublje u zonu nekako. Ajde, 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 ajdemo ovime, ti diktanom. Aj. Ja neću više, idem pošto nam. Jebi ga, ako... Da, da. Negde u sredinu da dođemo i to je to. Ili negde gde je, pa rift je ispod ovdje. Ovdje trebamo da dođemo. Pa možemo se zabiljat kod rifta. Ajde, evo, evo ga rifta, meni. Pa zabiljaj se tamo. Oće, samo što me pucaju, čekaj. I mene pucaju. Evo me. Napre sam ja napre, to je to. Tamo prođe. Dosta je. Nemoj, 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 da te neko ne bilo. Dođi. Ja ću osjeti dole. A pa... Nemam box tu gore, pa zbog rifta, da ne bi slučajno ušao. Okej. Chillo. Imam dobro mac, mislim, 4,5, 2, 2. Biće okej, mislim, nema niko ovdje sigurno. Sad moramo da vinamo ono, nemamo killova, ali vinat ćemo. Gledamo zonu. Uff. Možda rift tamo, ne znaš. Da sačekamo. Ja bi ovdje. Čekaj, je sljedeća 50-50 onda? Nema još 50-50, mislim. Malo se suzi, bukvalno u sredini bi trebalo da budemo u zoni. Ok, onda idemo ovdje, onda idemo ovdje. Ajde dođi, idemo u rift. Hoćemo odpa. Ček. Čekaj još 20 sekundi da nas svi ne bimaju. Ono, svi će nas gledat. Ako riftamo sad. Da, da. Aj split imat sve. Aj, ja nemam. Zato i oći. Da, da, da. Dobro nisu, aj ovi su riftali, očekaj i vi. Aj idemo, da. Dođi. Možda da idemo ispod planine, ono, bit će svaka problem. Morat ćemo dole, ne možemo volko gore, moramo da spustimo, svi nas spustimo, ali. Dole, idi se, mi se zabi dole. Evo, dođi ovo, je možeš ovdje? Mogu sići. Ovdje su maci, saman. A, ja help sam. What the fuck? Svi me bimaju. Dođi vamo. Open slur, iza tebe sam, iza tebe da, sam. Da, ne morate build, što sam. Zabilio sam. Pazi ovdje da neko ne dođe. Gledaj ovdje sad pedaju. Ajde da dobijemo negde neki kill, ono. Ja sam 3-0, 2,5. Jo, bože, sad čuješ šta je ovo ska... Pa da, ceo game bukvalno. Treba nam kill. Pik ovdje levo, možda mogu da god valim. Ti igraš SMG ili AR? AR, onaj loši. Prođi. To je kao SMG bukvalno. Ma da, samo što neće da puca, nemoj to više nositi, molim. Evo klik ovdje! Da, vidim ga. Moramo da ga sjebemo. On išpije. Van? Da, ovdje je. Gledam ga. Pa
pazi, da te ne... Krekam, krekam, 50, popa da ga pušamo, da ga pušamo, da ga pušamo. Ne možemo, ajde, ne možemo, popa slur. U stvari, možemo, ajde, možemo, ajde, možemo, ajde, moramo, moramo. Moramo. Sa onim je pobego. Wow, i lik me double dinko sa sam bio. To mu je ti. Imaš splashove? Nemam, nemoj, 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 nemoj. Dođi, dođi, levo. Pomri, pomri spek, da, da. Vrati u bazu, bro. Evo ništa, koji kurac. Ne, ovako, ako ne dobijemo kill, samo idi nazad, to je to. Da, da. Imaš splashove ili nešto? Nemam, nemam. Imam onaj slurp, ali neću sad popati. Ne, ne, neko je tu, neko je tu, neko je tu blizu. Da, znam. Ovdje, bukvalno. Jedan... Popat ćeš slurp. Boksan, ja mislim. Izmed. Desno, ništa, ništa. Moramo u zonu, moramo u zonu, slušaj me. Ja sam u ovaciju, evo moram. Moram da popati, ja vidim, morat ćemo da jump. Aj. Popaj slurp tada, može? Aj, aj. Idemo. Tu sam za sekund. Slučao sam. Ja nisam. Možeš na mene? Tu sam, tu sam, tu sam. Chill sad, chill sad. Sad polako. Moramo, jebi ga buraz, imam još 300 maca. Ma lagano. Ubit ćemo nekog. Ovdje, ovdje. Ne, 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 ne. Zabila je metal. Napravit ćeš jedan boks, ne vredi. Moramo. Da bi mogli da gledamo. Osi, osi, osi boks. E, ovi dobiju server, ovi dobiju server. Pomozi ovim. Ma... Ja mislim da se ne isplati ovo. Isplati. Aj. Kad... Da, da, samo već. Nemamo ništa. Malagano. Ovo samo full left trebamo. Sad čekamo ove ispred nas. Alo, glej, vidiš ovo ovdje ispred nas? Gledamo kad oni krenu, editamo i bimamo ih, hoćeš? Aj, ali one. Aj, samo moram da resim da bi vidio kad krenu. 100% imaju katanu. Da, da, verovatno, ali ono, brate, oni dok ide katanu mora onako na sekunda zastane. Jebi ga, moramo nekome da jumpamo, ne možemo ništa sa 200 maca. Ma lagano, idemo u zonu, slušaj, idemo u zonu, boksamo se i onda nekog ubijemo. Jer 100% nemaju svi katanu. Pazi. A ne, brate, da gledaj, ja moram popati slurp pre nego što krenem. Jel imaš 50 maca, bukvalno? Imam, imam 300, ali ti treba 50. Daj, malo, malo, malo. E, a idemo, a idemo. Popam slurp, idemo. Jebi ga. Ovdje, ovdje dođe negde. Pine mi, pine mi, sve mi pine. Pino sam ti. Na tebi sam, na tebi sam. Ja sam u zoni, ja sam u zoni, ja sam u zoni. I ja sam, sva sam, tu sam. Ovo je zona. Ja imam samo wood, bukvalno. Pazi, ja, pazi, dvojica. Da, a jedite, jel naše, je naše, alo. Brate, bio je tu dole lik. Pa znam, dvojica je bila, zajebali su se. Polako, polako sad. Moramo naći nešto. Ako jedi tu još kaže, imam 60 maca. Ja imam 120. Ček, gledaj ovdje, gledaj ovdje. Dođi vamo. Idem. Sad je taj lik otišao sa katanom. Sad je pokona, ti su pre sekund. Iznad nas neko. Slušaj. Ne, možemo da igra pokona su iznad nas. Da. Misliš da će znat ako ga spamujemo? Dođi vamo, pa ne, double ne spam. Pa ne, možemo da ga dropamo u brikuje. Ajde, ajde, ajde. Pa mo, aj. Dobili smo zonu, ajde. Aj spamuj. Pre. Nije više tu. Jebi ga, jebi ga, jebi ga. U drugom je imam box odmah pored. Četiri naš. Builda imam, da. Evo ti pet, ja imam sad još 10 buildova. Ček, edita ću ovdje, dođu vamo, nazad malo, da te ne bimaju. Gle, mi moramo, gle, slušaj me, neko će ići katanom ovdje, će da udari neko, moramo neko samo sačekati. Samo boksa, da. Da, u zoni smo, samo nekoga da ubijemo. Chillaj. Ne, tako. Okay. E, možda mogu ovdje da dropati. Evo, evo, 1 HP, 1 HP, boks, boksan, spamuj, spamuj, spamuj. 1 HP je, 1 HP je, bukvalno li. Sa strane, dead, dead. Nice. Chilluj, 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 nemamo mat, nemamo mat. Samo ga baci u box, molim te. Nemamo mat, chill, chill, chill. Pusti me da ga uzmem, koji kurac. Pa nisam te ja zabilo. Koliko maca imaš? Imam cap, nula cap. Imaš katanu ovdje. Ja imam jedan, jedan, jedan. Dobro, uzao sam ja katanu, bacit sam ovo. Imam 50, 150, aj spliti sve, molim. Ovdje ja mislim da je lik. Aj spliti sve mace, molim te, ne maca. Okej, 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 dođi vamo, dođi vamo. Evo ti, jebi ga kurac, ništa, ti trotri u zonu, daj mi samo malo, daj mi 100 vuda mi daj, jel ne znam nešto. Evo ti. To. A idi. Wow, ovo je najčešće. Ma lagano, samo zabili daj box, pazi, ispod. Desno, iznad, iznad! Nema ništa. Živ sam, ti. Živ sam. Imaš slurp. Da, popo sam ga, popo sam ga.
Jedan sam imao. Chilluj, chilluj. Pratilo nam je, ja ne mogu da verujem. Sasvim mi sad srežimo da je dolo. Uzmi ovaj vol, uzmi ovaj vol sam. Iznad. Da. E, top. Ovdje su naši. Sad imamo. Treba nam kill, imam što buda. Imam ja, buildat ću. No, ti bili si bili. Imam ja kill. Samo budi u mom boksu. Da, s tobom sam. Gledaj da mi ispod. Ništa. Chillaj, one HP si. Mislim ono, ne, baš ono. Ovdje lik mora da prođe, pampat ću. Ovdje, dođu vamo. Stopam se. Dead jedan u boksu. Dead. Bravo. Chilluj, builduj. Slurp. Prođi samo. Popam slurp, chill, imamo sve, samo chilluj sada. Dođi vamo. Dve katane, alo. Aj. Jedna i druga gore i na mainlanda su, možeš? Aj. Full low. Drop sam. Full chill. Ja sam dead. Najbolje verim. Ja sam dead, alo. Nisi, uđi. Evo tu sam. Builduj. Jel imaš nešto za heal? Samo mi nije. 300 bude još, imam, znaš. Dead! Bravo, u zoni sam. Ispod mene, imam kill možda. Nemoj. 150! Imam sve. 90! Chilluj. Evo ti mac. Pazi iznad! Dođi! Ti sam dole, pobjegao sam. Tu sam. Dva builda sam. Dođi vamo. Samo ti buildam. Nula buildova, pratim ti full. Ispod, moram chill. Evo ti, evo ti buildove, chilluj. Daj. Builduj sad malo. Dođi vamo, čipću. Uđi. Možemo da kartamo ove, gle. 200 mi je dao. Šta? 200 nam je obojci dao, smitikom. Mamo mu jebe. What the fuck. Oooo, ništa, nismo imali ceo game. Moj lik je najbolji. Hito sam ga, ne znam koliko. Koji kurac. Evo sredi. Svašta. Unlucky. Pa, ono, dosta pojena na game. Da, dobro, realno. Vinamo sad i to je to. Šta smo imali, brete, ovo nije loš. Da. Ili ništa, bukvalno. Ali ne smemo ovako da trčimo u buildove od nekih ljudi. Pa, kao što smo nisam išli. Mogao, bura, pa da smo bili full dole, brete, nismo pa imali maca ni ništa. Desno smo mogli, ono. Full desno. Ja, steo ove da katamo, samo što je lik najbolji. Da, liko bojica. Zalepio mi 200, brete. Ja sam ga 150 hito, lik full health. A meni je cijela ona katana. Pogledaj, ja iz Eito odmah mi je 200 zavrnuo. Da, GG ljudi, lajkujte live. Nema veze, vinamo sad. Al... Fora je mene sjebala ona katana, kad si je rekao dva puta gore, mene je high beamo na 1 HP, ono. Zato što ja kad sam išao da si išao 6 sekund, diši tu još trojica samo. Ovo nije spričao. Viga taj sekund, nisi sjebao. Morat ću malo ranije reći. Aj, gde je mapa? Ne znam. Isto, kao prošli, ovdje. Pa da, to je taj, ja mislim. Da, to je taj, stop. Ovdje. Da. Evo ja ću untag, unmark. Moramo neki malo bolji loot da nađemo, brete. Ili mace barem, trebamo da idemo da farmamo negde. Mi smo imali, brete, dva builda obojica. Da, obavezno mac. Search ćemo lako dobiti, ono, samo malo. A ne, search uzimam ja, ono, free, brete, pa vidjeti, prošli gdje smo bili 1000 obavzku. Samo da bolje pikujemo, ono. Kad imamo search, da ne pikujemo jedino ako... Jedino ako možemo kill. Da, ako možemo nekog boksati ili nešto. To smo sjebali. Brate, da nisam onog ubacio, brate, ono što ti bio boss, pa je pobeg od njega ubili, brate, ja ga ubacio cap, mat smo tu dobili, brate. Pa ja sam ga... 180 sam ga. Da. I ovi ga ubili, ja ga ubacio u boss. No, jedan tim, pazi. Da. Ali imam bolje. 50-50. Ja mislim, ja imam bolje, ja imam bolje. Imaš 100%, ali jedan ima SMG, znam. Rampa mi odmah. Dead! Nice! Dođi unutra. 50 white, 2, dead. Bro. Ujebam ovo, daj mi. Ja sam mislio da sam mrtav, ali naš. Lik mi jumpa da mi 90 white dok nisam ni pick up o kombat. Da je mene ubio. Ja sam dao 102 liku, ja najbolji. Evo ti ovo. To, dobro. Ali si gledao možda da li su landali, brete? Nisam. Fokusio sam na land, ono. Dođu vamo, na čak ove. Da, urošim. Imam po mini da nabacim, moramo po mini popiti. Imam lagano.
A idemo, da ovdje idu. Meni ove dva. Pop će još jedan milijon. Još negdje je chest, ali ne znam gdje je. Samo dođem ovo dva. Ček. Čujem negdje chest. Brate, evo ti ga ovdje, brate, na meni. Evo, otvorio se. Evo. Moramo da provjerimo katane odmah sad dole. Doći. Da. Ovdje imamo ovo, ovdje... Ako niko nije uzeo, chillo je, mislim ono, čekamo nekog da dođe. Ma kako čekanje, brate, pa nemam, s tim da ubijem lika, bre. Evo ti bilo, ako možeš da poneseš. Mogu. Nisu uzete, dođi. Idealno, dobio sam picu. Idem ja tu levo da uzmem mac. Ti već imaš ovu katanu, plave. Ja mislim da niko ovdje nije lendo. Ja se ne zajebavam. Ajde, doćeš, idemo tamo. A ima wood i sve. Pa aj. Da, ček, tamo ima, dobro. Popam big i idem. Ne, popat ću glive. Popaj big, slobodno. Imam glive, imam glive. Bolje popaj big, uzet ću ja. Mislim, ali ima iza mene malo. Mala ga. Bolje da imam big za post. Samo uzmi mac, ono. Oni nemaju mac. Ček, pa izlutano je. Da, ništa, zjebio. Pa možemo tamo, ono. Brate, šta s kombatom da ga fightam? Da mu dam 16. Uzmemo mac i idemo, ono. Nikog više nema tu buku, ono. 100% su izlutali. Nisu debili, valjda. Dobro, ajde, kako vajte. Ja se nadam, ono, da nisu debili. Ali ja mislim da ovo nije baš nekako. Pa ne! To nije chest. To je samo floor loot. E, i ovdje, what the fuck. I nije. Katana. Pa jeste. Gledaj, slurp ovaj. Da, evo. Ja bi uzeo, ne, ček. Uzmi ove. Tri barrela da ovo ostim. Da, ako slučajno se nešto desi. Mini. Jel imaš onaj, ovaj? Ne, daj. Ne. I za kijove. A, za kijove, sad zip. Ne, imam picu, to moram da save-am. Jedino ko ćeš da uzim picu, dobit ćemo 3 splash-a i onu picu. Ma ne, nemoj se od... Bolje da je save-am da heal-am. Jebo mamu, ono, kad bi dobio to. Gledaj šta ima sve. Farmi brick, bar da budemo 5-5-0, bret. Da. Mislim, ja sam 5-5-1-1. I pas da neko ne dođe, ono. Pa neće, da niko ovati full dancet, mama. Ako nije do sad, neće do sad. A možda kad vide onaj mific, ono, možda će joj doći, šta znaš. Dobro, tu vidimo. Bićemo ih, samo bi bilo dobro da ja nemam kombat, ja s njim stvarno ne mogu da igram. To daje po 16 damage, bolje mi da igram SMG i AR nego to. Evo ti SMG, jel možeš čak slashove uzeti? Ja imam bigove. Mogu, već imam dva. To je četvrti. Što mi ne kaže da si Maven naš, dobro. Isis. Aquatic Warrior. Humor... To ti je kad plivaš da ideš brže. Ajde, dođi sam ovo tu s mobom. Dođe, ovdje imaju 3 chesta i ima metal malo, 50 metala ova. Možemo da idemo kao ovo mesto, bre, boli nas kurac, idemo u knotinec, a? Pa polako, da. Možda je unpon, što? Ja bi ga lutamo malo po malo. Ček, ovdje je još jedan chest. Ja sam... Max... 2-1. Uzmi redaje ako hoćeš, pa ne ja. Šta je redaje, ono? Aha, pa imam zeleni. Da, ja sam ti 5, 4,5, 2,5, ajde idemo vamo. Ovo je manje stekano nego prošli. Da, a prošli game je bio baš ono retardiran jako. Da. Idemo ovdje za početak, na high. Na najveći high. Na tim kućama ima dobar loot jako, znaš. 5-5-3 sam, sad ima manj, chilli, sad može chilli, chilli. Nice. Pa ja mislim da nije lutano, što je najveće. Pa ja isu. Plaža nije lutana, odi ja na plažu, ti me gledaj od gore, može? Aj. Na plaži 3 česte imaju. Nije lutano. Da. Nice, shotgun, keg ovde, hoćeš keg možda, ne? A. Idemo onaj point uzeti. Da. Pa, ne, nema nikoga, uzeli bi taj point sigurno. Pa da.
Aj, uzimam ja point, ti je luti ove kuće ispred, ima dobar loot jako na njegu. Imaš tamo 5 barrela, te tu. Ovdje imaš 5 barrela, to ti je bukvalno 70 metala, 80, znači dosta. Samo idemo po decajti, imamo sad. Ima max biga, max minija. Ja 6 minija, 4 splasha katana, zeleni reda i zeleni ovaj halap. Ja, ja, isti loot. Četiri po četiri po tri. Full chill. Epic Maven. Ne možeš čak krašove? Mogu, mogu, to mi šest. Ovdje ima još ovoga za splasheve. Još četiri splasha, alo, možeš ti to? Umjesto bigova ili šta? A da, bolje, verujem. Aj, uzit ću. Ima 10 perla, sve farm. Imat će cap, cap, cap. Ova kuća nije lootana. A idem ja u zonu ovo lootat, možda dobijem još 20 splasha. I stavit ću ovo, bounty. Success. Epic SMG, ne znam da li igram SMG ovaj game možda. Ne. Mislim, ako ubijemo nekog u endgame-u i ima SMG, uzmi SMG, ali ovako ne. Nemamo de... Ma ček, imamo search. Šta je? Aj, nemamo, još imamo 300. Treba će nam još, ali ubijaju se ljudi, nije slijepo nekako prošlo. Medium ammo, MVP, Bloodhunt, šta je to? Nemoj Bloodhunt, to ti je sranje, a uzmi taj medium ammo, ama to ti je da imaš više metrika u šanžeru. Znači ne moraš 25 nego 30 uredaju. E sad ću. Ja sam 5, 4 i pol. Full chillom, sve imam, moramo u zonu da krenemo. Evo. Uzmi ova dva splasha, pinu sam ti. Pa imam max, imam max sad. Ovdje imaš djubo. 6 splasha, 6 minija, katana, zeleni. Da. E, liko idu na mene, alo? Chill. Evo ga na meni, na meni. Chilluj. Nahaju sam. Pušaju me na haju su obojice, ja mislim. 20? Možda da healaš. Splashom. Na meni. Dobro sam. Ma jebem im sve, zašto pušaju. Pazi. Zabilaj više boksova. Dođi. Buildam boksove. Prost. 150! Nice. Usor se sad, usor ti ko pička. Možemo ostati van zoni, imam picu, pusti njih dezertiraju. Verujem, sam ih pusti dezertiraju, znači mu picu. Ček, mogu mu jumpat možda. Jumpat ću mu. Ako će doći ovdje. Ne, what the fuck? Unlucky. Ovo je tvoje leva, boksovi. Bilde. Alo, izvini, ono. Pikao sam jednog, pukao ga 50 i onaj lik mi, kad sam ja edito, on mi jumpo na facu njegov teammate, istu sekundu. Baš ono, lik je skočio kad sam ja. Ja te rebootam ovdje ovo bure, ako ne ozmu, to nam je jedini spas gima. Pa imamo, pa ne, imamo i medkitove i sve, ono, i onda neki tim bi imamo, ono, ubit ćemo ih. Samo da me digneš, da ovi nisu debili. Svi dobio ovdje big neki. Tamo dole su trije bigovi, u jednoj kući. Ovdje? Znam, ne. O, Mad Mist imaš, tu na kraju. Nice, imamo sve ono, samo digni me što brže. Znači, nema Mad Mist. Ima. Gdje je? Desno. E, dobro, to ti
A idi samo. Minuta. Evo. Ili imamo pić, imamo sve za manje. Uzeli su bure, to je sad malo sjebalo. Tributo. Sjebao sam ja. Čim. Ma nikog nema više. Trust. Oni su išli tamo. Idi sa katanom samo. Trebali smo samo da chillamo, imao sam pizzu da se nam van zone obojicili, imali smo kemp, da nemamo ništa. Ajde, dobit ću mi ali. Ja bi ga. Hoćeš odmah na plažu da uzem onaj kemp pa da kegamo ili šta? Ja bi na plažu, on imamo bandaže i vajt, da outkillamo pa ćemo u zonu, imat ćemo katane obojica, da budemo 5-0-0 i nađemo rift. Ma idem ja na onaj loot gde su me ubili pa idem onda po kegi to. Ti lootaj ove dve kuće desno. Te tu, a? Tu će osjeća bigove. Ček. Al moguće, koliko nemam sreće, otvorim ona za splashove da dobijem flopper i 3 juice. Imam s... Gde su mene ubili ono? Ovdje negdje. Hajde jump ono. Sad će po dva skidat, a? Pa ček, kad će biti onaj storm sickness? Mora da nam skine 600 damage, ne brin. Neće nas otikati, ali znaš, ovaj game ako bude na heal off ne možemo da ga vinamo. Da. Ali neće biti heal off, valjda 47 moraju ljudi. Ajdemo u zonu. Ajde polako. Imaš sve? Da. A ne mogu na keg. Ne moraš? Ne, mislim mogu, ali... Moraš, brate, ne moraš. Ne, nemoj na keg, samo dođi u zonu. Dobro, ali imaš healove? White nemam. Tamo je med. Dobro, imam ja, kupit ćemo pit u chill. Okej, nalagano onda. 2,5. Ajdemo, idemo. Ja ću plivat, imam onaj ogmen. You find slab juice, eto. Šta ima ovdje? Ništa, to sam ja bio. Mad. Skidat ću dva, ali to ću zemlje nijem. Evo, pa idemo. Jedan skid, jedan skid. Ma vinamo ovo. Samo da dobijemo mac negde. Ja uzijem SMG 39 od ljudi još živo. Gledaj, idemo ovdje desno pa ovdje onda do slepija ono. E, dođi vamo, na onaj trak. Da, osjeli smo trak. Ovo nije nikad. Ček, pa ne znam gde je. Pa uzet valjda. Mislim da on bio vamo iz... Ne, pa nije na ovoj ostarbi, ili? Ja sam poletao. Ja ću, sek. Koliko mi se fajtio vam? Dođe na ovu kuću. Sekunda. Dobio sam džuseve i splasheve. Ja imam džuseve. Ja metkita. Evo me, tu sam za sekund. Koliko mi su tu kills, možeš i nas kills. Ne, kempuj negde. Ne smijemo sad kills. I, gde su likovi? Tagujem. Tu gore, tu odmah gore. Aha, pa idi desno, dođe vamo. Dobro, splasit ću solo, jebi ga. Da, idi vamo, desno. Da, katana, ova obojica kad ima katanu, pazi. Jel imaš kijove? Ne, imam duzem pizzu. Ovdje su, baš su close. Koliko je? Da, ovdje, pazi, gledaju te. Uzijem pizzu, jebi da skaču na glavu. Ma skačaju meni na glavu. Ja uzijem pizzu, healam za sekundu sam tu, moramo ih ubiti. Ma, boksan sam pa... Oooo... Nema šans. To je isti likovi ono. Koji debili. Builduj. Šta da builduj? Imaš čak splashove ono. Lagano. Builduj. Nemaš buildova. Chilluj tu. Neki. Idu u zonu, osio sam... Ma idi tamo. Otišli su, sa katanom. Da, ali ne mogu tributiti ovaj game više. Može, uslepio. Samo idi odmah, molim te. Moram. Imaš desno onaj. Plavi. Samo da te nisu bimali ono. Sad idi...
ono, pola minute još. Ako ne ide sad, GG. Samo uzmi me i idi da dižeš. Posle ćemo sve ostalo. E, idi sad. Idi na ovo govno. Lekovi su. Ma možeš dignut, 100%. Oni su otišli. Ne, ne isplati se ti, Storm Sickness ćeš dobit ono. I nećeš moć dići. Nećeš dobit Storm Sickness, znam ja. Ali gledaj ono, skidat će znaš koliko za ono. Ne možeš me dići više. Skidat će dva, brate. Sad skida jedan. Pa, još jedan skida, još uvijek. Da, ne, dva skida. Pa je. Te diži mi le? Da, aj. Pa i čak splashuj se, čak splashuj se. Storm Sickness mi krenuo, ne mogu da. Pa rekao se. Za dve sekunde, ja bih, ne možemo prešiti. Pa da ne bi sad išao u one kuće. O, šta? Ano. Vrte, ma kao. Ne bi mogu. Ma, ovo, idi se katanom bukom. Ma, ne bi krenuo da bi to mrtav sam sigurno. E, tu ti je lik. Evo ga, sad kreće da ti kao prvi hit koji mi dobro. Zabila je dva boksa. Zabila je dva boksa. Moram da prođem, ovdje je deseti moment. Da preživim. Pa u zoni si. Gde ideš? Na drve, na farmu, pa ne mogu ništa. I šta? Stavi si metal cone ispod i to je to i chilluj na poene, bukvalno. Nemoj da pikaš, ako pikaš u vodu, deci, ono. Reload. Možda da napravić kao da sam izašao. A ne, dvojica će doć, ono, ne možeš sa jednim HP-om. Imaš brate, dole. Svakako kogod da mi dođe, imam dva builda i nula health. Ajde barem da izvučiš do 80 poena nekako, jabo mamu, izmisli ga nekako. Pa 30 ljudi, možeš dobit znaš koliko placementa ono. Ja sam možda sad neće pucati brate. Šta? Sad će da se stane. Sad će stati sa pucom. Pa znam, ali ono. Ne znam da li da uzijem augment i možda dobijem, a ne mogu dobiti opet pizzu, glups. Pa šta možeš dobiti? Možeš dobiti neki heal 100%, uzmi, ne, uzima. Nema, pizza je jedini heal. Pa nije, ja mislim onaj flint knock i šta god. Te, pa šta kakav flint knock, ti je gano. Pa da, dobiješ flint knock i heal. Ne, dobiješ flint knock i char, isto. Pa ja mislim da heal isto. Kako heal? Ne znam. O, znaš koliko mi je glupo. Ajde da fajtam 1-1, ali... Jebe, ja nisam ništa mogu, imao sam 40 health-a, moram sam... A ja ništa nisam imao kontakt. A znam, bili smo rebootani, jebe ga. Samo, mislim ono, nije tvoja greška, nego je moja, ali samo gledaj sljedeći put oko sebe malo više. Dobro, pa ne, ja sam mislio, ti meni govoriš ispred nas ljudi, ja gledam ispred onoga nema nikog i meni likovi od levo bivo. Pa da, meni su bili ispred kontaš kad sam išao. Jebe ga, da, ja sam gledao, pošto smo stojali tamo kod onog gdje se kupuju stvari. Ako ne dobijem zonu, umro sam, da. Ma nisi, sa katanom uđeš... I šta, nemam ni za boks. Pa, samo da ideš na pravi timing i to je to. Znači, kad bude nekih 10 sekundi do zone. Ajde, imaš to. Aj ljudi, vi sad svi lajkujte, idemo do 100 lajka. Aj brzo. Kijel, evo. Svi sad rotiraju, ne znam da li idem. Ja bi išao na 10. Ček, ja ću ti tagat svako, lagano. Da idem, a? Da, obavezno. E, tu si mi solo. To ti je solo, ja mislim. Ma ne mrdim. Ma da. A, leki. A, brate, zašto je igrica pokvarena? Zašto, ali si video brate onaj brick, ja sam htio na taj brick da landam duzem 40 bricka, ali igrica je pokvara, ne možeš više da boksaš brick, odmah se sruši. Ozbiljno? Da, odmah se sruši, pa na farmo bi ga, na brick sam landao. A jebi ga, ne znam. Oh. Jebi ga, ništa chill. Vidim koliko je kval za sada. Mi samo smo wasteli time, u tome je fora. A ne. Ma faži da imaju toliko,
50 hiljada. Hvali sada 90. Znaš. 90, pa okej, okay, lagani da. Smo. Šta samo... jedan dobar game, šta nam je to? Pa da, ali oni će imat još jedan dobar kontar, zato win. I to je 60 poena, pa, i to je to. Treba nam iz ovog game da dođemo do 120, neće preći preko 120, mogu kurat da sjećam bre. Pa da. Do 120 pa bit će oko 350. Qual, ili da. Da, nešto tako. Ma neće biti 350, stvari hoće, hoće, hoće. Najgore ih hoće, bit će toliko. A nubovi su jebo mamu. Samo da smo... A jebi ga, unlucky. Ma vinamo sad. Trebili smo samo, pa vinamo ide. Gde je? Joj, kad nema ovdje. Pičku malo. Da, ovdje nema dropa. Pa ja idem ovdje, isto. Ja ću, ali jebat će nas planina ova razum. Ma neće. Možda malo da sačekamo. Ma sad skoči, da. Evi ga, ajde. Treba nam jedan dobar game. Da. Nismo toliko daleko. I bolje da nismo vinali sa puno killova prvo. Uoooo, ovako ima i... Hoćeš da dipamo odmah na katani i da dipamo? Hoćeš... Aj... Aj katane, katane landi, landi katane, verujem. Aj jebi ga se. Ja sam na katanama. Ma ima još jedan tim ovdje na katanama, ili šta je? Ne, oni lete negde. Jebi ga, uzmi ti katanu i dipamo samo. Da. Ne znam, lutat ćemo neki kurac. Oni su na ostravu. Čekaj, imam ideju, dođi samo iz... sa mnom. Dođi, dođi. Čekaj, malo da uzmem mac. Idemo ovdje, idemo ovdje. U levo. Čekaj, jel ima ovdje čest? Ima. Ima ovi. Evo, čekaj, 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 čekaj. Okej, aj. Mislim, ja nemam ganda, znaš. Dođi vamo. Da, sačekat ćemo da poletimo, sačekat ćemo da poletimo i idemo levo. I možda ovdje nikog nema. Možda landamo tu, a ono muda, jebi ga. Čekaj, čekaj da vidimo. Ima, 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 enoga lik, vidiš ga. Okej, onda dođi vamo, onda dođi vamo. Gledaj ovog, da, gledam, gledam to. To ko je ko, mislim da nije ko... Ne, nije, ba čest je ovdje, da. Pazi, da. Samo zabildaj. Ani gam, molim. Evo ti mini, evo ti mini, evo ti mini, evo ti mini. Daj mini, daj mini, imamo ovdje dva barrela i dole imamo još pet. Ali ne znam da li idemo na te dole jer će nas ovi kijeti. Ma dođi, dođi vamo, lagano. Tu smo. Dobro, imamo katane. Oh, aaa! What the fuck? Ja dipam, tu su. Ma umr sam, ja. Ja sam im dipao, ti? Ne. O, one špije jedan. A jebi ga sad. Ma chilluj, chilluj, chilluj. Ne znam ni da li nam se isplati. Ma da, ma chilluj ovdje u ovi kućici dole, slušaj. I onda idi, dižeš i nekako ćemo izvuć šta. Možemo da vinemo game ako nas ukenje ona, onaj, kako se zove, supply, ne supply. Lopta ona, bačva, burić. Me čuješ, alo? Da. Pa ljudi... Lagano. Da, bukvalno kako je Luka napisao, ono nikog ne zanima. Lagano ljudi, bitno je ko kvala. Samo sad da vinamo i to je to. Trebao bi da krenem polako, ne znam. Pa vidi, jebi ga, oni su otišli, ono, nisu debili, valjda. Ma možeš sačekat šta je najveće još 100 sekundi. Boli te kurac. Sačekat ću. Jebi ga. Im ja samo da bacim WC.
ići. Tu sam za sekund. I po vodu i onda ćeš ići tamo. Čale je na WC-u, ne mogu da pišem. Super brate, pozdrav Čaleta. Ja sam mrtav brate. Nisi? Ma de ja nisam. Vidim se kroz lutko. Katana, beži, begaj gore. Jebama, Malaganica buros. Vidi okolo, plivaj okolo, plivaj okolo. Je meni htjela da pliva, brate, zato što je drugi smer vode. Krv ti jebem! Idi u ovaj WC! Jel negde ide ovo? Bez. Ako bog da. U ide! Pobego sam im! Pa begaj sa katanom sad! Aj juj, tu se pucaju. Juj, okej, nema veze ovaj game. Šta, koga boli kurat? Vestili smo 5 minuta. Sad ne smemo tamo landat, jebi ga, kontestamo i to je to. Da, jebi ga. Alo? Hej ljubavi. Samo da nije bilo na ostru, kontestano imali bi tamo slurtrk, sve bi imali bre. A ovo nije ni za kure. Tuc. E sad Vimburas. Da. Mnogo boli. Ček, gde je? Ovdje. Jel jeste? Da, jeste, ovdje. Da, to je to. Baš ispod. Moramo sad da vidimo game, bret, moramo da se vratimo. Da, obavezno. Vidimo sad game i svaki endgame onda i to je to. A ono, wasteali smo jedan game samo. Da, ide jedan tim. Uzmi gun. Nema gun. Pa šta ima onda? Evo ga dole gun. Ovi su na katanama, molim te. Nije nam niko landio, mislim. Na katanama su tamo, jebi ga. Ništa, ne možemo ih doći. Dođi, pa možemo pušat ono ostermo. 100% će otići tamo. Dođi samo dole, dođi dole. Ali imat će full shield. Ali imat će još shit loot ono. A ja ću ovo. Daj mi metkove za pistol. A idemo tamo sad. Ili idemo tamo gore. Ja nisam uzio ono moje. Gdje je ono moje leđi, znaš? Šta tvoje leđi? Brate, onaj mitik ono. Pa imam ja. A katana? Ne znam, ček, daću ti ja ovo mitik, evo ti. Gore mora da bude. Evo ti, da, pa jeste ovdje, evo ti. Ajde, daj mi to mitik. Ajde, dođi. Ali imaš MPS? Dobro, ajde, idemo. Če, pšš. Pšš.
Ajde, može. Evo me, evo me, evo me. Kad nađe vrijeme. Idi dole, idemo na njih. Ajde. Imam ova Kia 2, eto, ako ih ubijemo imamo tamo loot. Da, imam tamo i da kupimo, da. Samo uzmi mac ovdje. Imam 500 maca već. Idemo desno, idi desno. Evo ga, evo ga, bimo ću ga. 3. 50. Krekan, krekan! Da, da, da. Idi sa katanom, idi sa katanom. Mislim sa onom. Na glavi sam. Ja. U boksu sam mu. One hit, dead. Da, da, ne znam gdje je drugi. Ček, uzat ću loot. Imaš ovdje SMG, uzmi SMG i dva biga. Evo ga drugi, evo ga drugi, evo ga drugi iza, ala. Tu sam ga čuo. Ovdje vamo da vidim, da li je ovdje negdje? Jel otišao u WC slučaju? Ne, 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 tu, ima sam visuale, kurac, tu iza da je. Pa gdje? Pa 100% je uzao kart, jel? Ne, nije mogu da uzmu kartu, ti si bio tu. Nije posibu. Ne znam, zajebi ga. Imam leđe SMG. Ma 100% je negde ovdje. Kempa negde ovdje. Evo ga, evo ga, dipa, dipa jedan ka meni. Gde? Krekan! Ček. Dead, dead, dead. Idem po loot, drugi tim ga je kio, možda će oni doći sad na mene. E, možda je bio ovdje onaj, ček. Ma možda mu je ovaj teammate, solo je ovo bio, ubio sam ga. Ma možda. Da uzmem assault, ne. Ja ću imat, dođi, dođi, dođi da te odbaci. Ne, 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 pa doći ja, te oči. Ček, ovdje. Oni su, oni su na pointu, oni su na pointu. Znači, ja bi ovdje sačekao da oni dođu, ili nešto. Jer imam ja SMG samo, kontaš. Nema shotgun. Mislim, imam shotgun, ali nemam assulta. Evo, ovdje dole je jedan otišao, ovdje je jedan. Dolazim, dolazim, ja sam naparmo malo manca. Gdje moj teammate? 5, 2 i po 2 sam. Pa ja samo gledam gdje su, čekaj, čekaj. Dolazim, imam ja assulta. Okej, oni uzimaju brick, jedan. Čekaj, na pointu je opet. Uzet će još sad, pa ček, oni će nas vidjet. Da, da, vidjet će nas. Beži, begaj, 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 begaj od tu. Sad će uzet point. Uze, najzim ti skena. Jel, možda znaš? Sima sound kao da ti skena. Ne, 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 ne. Uzet će SMG, imam 50 metaka za ovaj. Imamo dosta da mi to znam. A ne znam, imam i ja SMG, buros. Ma igramo, bre. Gde je to, gde je to? Treba, to ti je u mega, ome. Da, idemo tamo. Ne, možemo tamo, su ljudi koji imaju najbolji. Reboot ovdje iza! Ubijaj ovo, mamu mu, jebem prlja, nisio da smo pobegli. Evo ga, ovdje je rebootio. Pa gdje je? Pazi, u WC će ići. Ili? 10. Phone-an. Evo me, evo me. 25. Imaš ga. Alo! Jebo, mamu. Shield keg, lagano. Čekaj. Ja imam najgodinu. Aj, daj, daj mi malo shotgun metko. 15 imam. Evo ti 5. Da bacim dva čak special. Aha, možeš ti uz. Brate, mi ovo možemo dvinimo sa 20. Pa da. Samo pametno. 70 ljudi. Pa da. Uzimamo mac i vikijamo oni. Ja sam 5-5-2. Ja sam... Ovi ljudi ne znaju gdje udaraju. Veruj. Niko još nije uzao bota u Mega City-uma, idemo bre u Mega City-uma, znaš? Pa to ti kažem. A ne, uzeli su to sad. A ne možemo, ne možemo da ih fightimo, ako imaju mitik, brate, slučajno će 10 na zalep, ako vidjet ću u movingu šta nam ja ne reći, to radim. Ajde, ovdje vidim s tim, evo ih likovi ovdje. More parkour. Ček. Pa možemo sa ovim, na, na njih, ali ono, ne znam koji loot imaju. Ajde, možemo. Ako ne, onda idemo levo, gde, gde su? Tu, tu je trčan. Pa onda idi levo, ono. Evo ga, evo ga, vidim ga. Aha, vidim ga. Aj, aj, idemo na njega. Ajde, idem ja. Slepac, slepac lik. O, teammate iza. Dipa. Ma, zajebi ga, zajebi ga, zajebi ga, dođi.
Dobro, osim se. Opa, iđu se još. Gdje ću redi da ga malo izbivam, brate, da nismo ispred. Da popizim na njih. Big. 50. 90! Jedan 50, drugi 90, ne znam šta radi. Ajdemo. Ček! Joj, dinko me. Mene isto, ne, zjebim. Big IT, ajde. Ajde. Uzmi ti ovo. Zajdem si. Jebo, vamo. Jo, ne, pa mi ga brin. Ček, ja ću ga malo. Pecka. A obojica su dobila 90. Ne vidim više, jebi. Pa u zoni smo, ajde idemo u middle. To se ospavno. Alo, bure. Chase, ovo boli me kurac, ubijamo ih ako treba. Aj, ubit ćemo ih. Ma neće, oni smo se dobro. Ma, pičkice. Hoće. Ti samo builduj. To. Sad ćemo imati ledge, shotgun ledge, SMG. Sve imamo, budos. Do. Sve. I onaj... Slurpove. Da. Dva obojice, četiri slurpa i daće nam još 400 metala. Imaću cap. Mislim cap, 3 cap. Chill up. Krnut će sroka pesma i u tu. Moramo brati. Ajde, gasi muziku. Jesi ti realan da slušaš muziku? Pa malo. Aj, gasi to. Ono, uzima ti bukvalno FPS. Ako imaš Spotify ili YouTube. Za džabe. Masala mi bro paljena od prošle game. Ja kad sam se u kampu ja pustio da slušam vam pesmu. Op. Ledger, da, ali mislim bi, uj, mi Ledger SMG slušao. Ne znam, šta je bolje. Ma, SMG, ono, do endgame. Ore, daj, bre. Aj, čekaj tu, ono, 100% će neko doći. Ma dobro, mi možemo ovdje da chillam full, ja sam 4.5, 3.5, 3.5, full chill. Kolijemo sve za endgame. Sad moramo bar do 130 pojena ovaj game. Do. To nam je win. Jebi ga. Do 120 imaš, čak sad vidim koliko je sad kvar. Koliko nam treba? Čekaj, možeš ovo ti rolat? Ove argument. Da, možeš da rerolaš za gol. Free. Prvi ti je free, posle za gol. A za svaki ti je free prvi? Ne, samo jedno možeš da rerolaš free. Na, sad će ti kaži, sad je kval... Pička vater. Uff, kućina, 132 je sad kval, moram da... Evo, tu je jedan lik. Redi, jedan se je tamo zabilo i vidiš onaj metal. Da, metal. I jedan tu desno. Lik, evo ga, to je jedan lik. Pazi da nas obojica ne bimo. Ma šta, smešan se. Mi njega da bi... To je jedan lik, pa šta on je odvojen? Ja mislim. Koliko sam vidio. A još da ti skijamo jebote. Pa ovog desno da ga pušamo ili šta? Pa da, hoćeš? Pa ja bi desnog, da. Može. Pa da, tog desnog. A idemo s katanom, hoćeš? Bimam. Ne, ček, tu, e. Eee, 52! To je dvojica, jedan je još desno, ja mislim. Ili? Ne, ja mislim on ima bure, da on ima bure tu. Misliš? Pa da, sad ga je srčao, video sam. Fazi. Pa da, nemoj da pikaš. Ne, neću papat slorp, imam full shield ovdje, čelom. Samo nemoj ovako da pikaš, ne isplatiš. Neću. Pa ne, nisam nadao da me on pikaš. Gledam sam drugo. Ne imamo, brate. Ma ne moramo ni da kijemo šta se ono treba. Pa da. Okej, idemo sad ovdje. Jel ima još jedan ovaj? Koji? Koliko metak imaš za SMG? Imam 60. Čekaj. Koliko imaš metak? Da uzem red, daj možda. Da, aj ti to uzmi. Dobro, uzmi. Ali nemoj da pikaš glupo, molim te. Dobro, neću. E, dođi vamo. Plivamo iza tamo. Pa ćemo tako u zonu. Ja sam cap, 2.5 cap. Ja sam 4.5, 4.3.5. What the fuck, šta je ova kantica ovdje? Čim je
možemo da refarmimo malo metala. Tih barrela. Ovdje dva sefa, what the fuck? Ja farmam ovaj metal, sad čekaj me. Biću cap, ima 6 barrela. Čekaj te, lagan. Alo! Čuo sam nešto. Pa čuo sam kao da je neko shotgun dao u ruku. U ruku. Sad ne znam. Ma nije. Pet, četiri, četiri. Aj dođi vamo na ovaj. Tu se ja da se farmam brick. Čekam te. Jesi tu? Da, da. Daj brzo ovdje. Sad idi iza mene jer na onom islandu ima puno ljudi. Idemo ovdje desno kuru. Pa ćemo onda levo. Dobro, dobro. Možemo u... Na našem spotu gore ljudi. Ma. Pazi da te ne vidim. Možemo se ispod zabildat. Hoćeš? Možemo, ajde. Ovdje negdje, gledaj. E, ovdje. Dva boksa sa stovnom i to je to. Aha, pa ne može se uzet ovaj. Koliko sam pametan. Ja sam 5-5-4 i po chill, ne treba. Ajde ovdje ovako zapravo. Ja sam 5-2-5. Ja ću ići gore u kuli. Aj, treba nam dobar game sad, jako! Da. Da se ščupa. Ma win samo. Najbolje da uzmemo high, ono. Nekog ubijemo. Slušaj, ovako ćemo. Chillujemo da endgame-a, u endgame-u ubijemo neki team. Znači, boksamo ih. Ako ih ne boksamo i ubijemo ih, ne idemo na loot, ono, jedino koji je safe, ono, ne želimo rizik, kontaš. I onda kad ubijemo jedan tim, idemo samo na high sa katanama. Mislim, ti nemaš katane, ti imaš ono, ali... Ja ću ići na high. Ja mogu front i da ih spremam. Ne, ti ih možeš, da, ti ih možeš kacet. Od zada, mislim, iza leđa i ja idem high. I vidimo game. Dobro, trebamo zonu plug. Ali lobby su izred nas. Ma lagani smo, ono, samo slajdujemo dole i to je to, mi smo u zoni. Neko se kad... Neko je otišao sa katana? Ne, nije. Jel će otić ovi debili? Paroj. Možda sad idemo do paru. Ajdemo mi, dođi, dođi, dođi. Ovdje, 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 ovdje. Sve jedna, samo slajdu, gdje je ispod planeta, da se ne vidi. No, oni će isto ići, vidit će u nas. Ja shvatam, ti idi ovim. Aj. Pucaju izađu. Samo zaboksaj se. Ili u Mega City. Ne, ne, ja mislim ovdje možda. Ili u Mega City, hoćeš u Mega City kuću? Da, ovi će nas bimat ako ideš na planinu, tako da Mega City je obavezno. Hoćeš ovdje u ovu unutra? Da, samo idem. Nebitno gde. Alo, ovo! Koje? Alo, ne seri. Dađi. Krademo, krademo, ovo je neči tuđi, viš kako se dugo srče. Čili, dobit ćemo 400 metala, jel u redu? Aj, dođi ovako, dođi vamo. E, to. Ajde. Skuda imaju konovi, imaju. Proći ovo da nam ne smete, da ne znaju da pikamo. Pa šta ćemo dobit, ono, samo slurpove i to i to, ono. Pa da, pa slurpove i sve plava. Pa da uzmem umjesto minija, ne? Da, pa ja ću, ja ne znam da li da bacim 6 splasheva, možda da 8 splasheva. Ako nas krekaju, pa da mogu brzo da healam. Pa šta ako ti nemaš, baci ono mythic. To da bacim? Da, pa imam ja katanu. Dobro, s čim ću ja drotinam? Pa, lagano, bro. Lagano, bro. Evo ih ovdje, brate, nubovi!
Gde možda bimamo? Ček da vidim, ček da vidim. Ispred nas centimetar, kurac, gledaj, ma molim te lijevo. Aj bimoj, aj bimoj, aj bimoj. 40 fight. Da idemo, da idemo, aj idi. Možemo, na ovo, na ovo možemo. Želio boksat, chilluj, builduj i lepo ih boksuj. 150. 100. Dead. Drugi van, isto drugo. Tu je. Na haju. Pobjegoj s ovim sranjetom, brate, što ti ne čuješ. Pa gdje je otišao, what the fuck? Pobjegoj već, gotovo. Ovdje, novi tim. Chilluj u bušu. Sad će oni doć. Jel ih vidiš? Ja sam ovdje ne vidim. Možeš ga bimat. Dođi vamo. Ako imaš red eye. Imam red eye, gdje? Gledaj ga. Čekaj da stane u mjestu. Hoćeš? Čekaj. Bimuj. Okej, idi nazad. Gdje sam ga hitio, jebi ga nisam mogao. Ma ja nemam ništa, imam samo SMG u tome prvo. Dobro. Dead je game, brate, moramo da ga vinamo. Centar zone, idealno. Alo, veliki nemac, 250 metala, 250 metala. Ajdi gore. Pravim ja ovdje gore, bako sve. Pa mogo si sa vuda. Od početka. Ovdje, brate, gore. Da, ne treba nam više što. Okej. Svakako su ljudi, ne možemo im haj uzeti nikako jer su ljudi vrtu u Mega City-u na kućama. Pa da, to da. Mislim, morat će da dođe, ali svakako ima ova ogromna. Uff. Da dopunimo ovo ovdje gore. Sve je uvijek. Pazi, iznad nas ja mislim. Da, nema niko, idu samo po onim govnima. Okej, ja ne idem više ovdje dole. Ovako zabildam i to je to. Alo, ovi... Nemoguće, ali nemoguće! Šta? Double dinkam tamo, kreka. Chilluj. Brate, oni nubovi, ti imaju onaj mythic AR, onaj najbolji. Oni nubovi što su čučali, brate, znaš? A jebi ga. Oni imaju to mythic najbolji. Slušaj. Niko ovdje ispod nas. Slušaj, nemoj nikog više pikat. Vinamo game. Da nam ostane što više ovih slurpova. I slušaj. Ako vinamo game, mi smo na 140-50. Da, slušaj u čemu je fora. Znači, zona će ići 100% ovdje na planinu. Pazi šta ti kažem. Uvijek svaka zona ide tamo gdje je planina. Znači, ići ćemo, kad vidiš zonu, ako bude na planinama, gledaj ovdje, odmah ovdje. Mislim, ja ću sa kata, aj jebi ga, ti nimaš, ti nemaš ono. A imaš ga dole, baci čak. Baci splashove, jebi. Gdje je to ovdje dole? Dobre, full je puno, bro. Gledaj sad gdje bude zona. Ja ću izedjeta to ovdje već. Gledaj, pazi. Dobro, samo ja ne znam za šta da se uhvatim, jebot. Mogu za drveće ili za buildove. Pa možeš na pod, ja mislim. Rek, niza. Čekaj, gledaj zonu sad. Da. Ovi bima je otvor, ja mogu da ga userem od bima. E, vidiš. Aj, skoči ovdje. Jednom. Ajde. Do ovog, evo ga. Zabildaj tu i to je to. Ovom bukvalno u boksu. Nice. Napravit će ovdje sebi. E, to je to. Ja sam jedno više nego ti. Napravit ću ja. Sad... Ne znam gdje da gledamo. Gledamo iza bura, sad je da gledam. 70. Koliko ovako puno damage pravi, jel? Gledaj. 50, white je ovaj. Ovaj je white. Sprejam. Pazi, tu na nama. Evo, tu je jedan lik. Dođi vamo. Aj, sam mislim gledamo. Dođi vamo. Spamuj ovog. 20, okej. Gledaj samo ovog iza, monitor mora. E, viš sad, si sjebali, trebali smo da ga gledamo. A jebi ga, nema veze. Okej, nemoj pikat više. To je to. Da moći na nas, da se gleda. Ti samo u endgame-u lepo builder. Uzmemo high post. Idemo prvo mid, idemo malo agro, hoćeš? Ne, ja ne bi. Možete neko od 200, vidio si. Dobro, da. Vidješ, obojice ispušili od jednog linka. Što najgore, mi smo na high, mi možemo ovako dobijemo zonu, izbuildamo samo dva lera, to. Gledaj one nubove. Pa da. 90 dobio. Ma ne, na njima je. Možemo odmah otići da im izgledamo. Gledaj sad. Na ovo. I idemo high.
Pogledaj ajde, samo, samo pogledaj, samo pogledaj. Pogledaj iz kornog. Da, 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 vidim, vidim. Ovdje ona idemo. U zoni, brat. Ovo, ovdje je zona. Ček, gdje je? Ovdje je. A jebi ga. Tamo ćemo ići na one buildove, jel vidiš? Da, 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 da. Ili možemo konektat, možemo, šta gore? Možemo, možemo, što najgore je, imam 4 slurpa. Ja mogu odmah da odem i da izbuildam front high tamo, brat, i da popam slurp. Aj ti, aj popaj ga pa idi. Tako ćemo. Al nemoj pop. Još. Ja pop, dobro. Ajde. Nemoj još. Za 5 sekundi. Da, nešto tako, ja ću ići. Popam, popam. Ajde, ajde, idi sad. Idem ispod ovih ljudi da, da nas ne bi... Alo! Nahaju sam nam! Kona sam ga, kona sam ga! Kona sam ga opet! A, ja sam dole. Ne vredi da ga pitijamo, dolazim dole. Dolazi dole. Evo ga, zaboksan sam, dođi. Jesi tu? Jebem ti mater. Naćemo se sljedeći zoni, ne mogu, ovo me odbacilo, brate, sranje. Full smo na dva različite strane, vidjet ćemo na koga pola zona pa dolazimo, dobro? Aj, samo nemoj da te ubiju. Jebi ga, buraz. E da vidimo, pa debili su to. Jebi ga, ja sam ga kono tri puta. Nema već, nema već. Zona, pula... Kod mene, kod a... mene, dođi. Ja, ja... aj, na ovaj, na ovaj ovdje box. Ja buildam, čak. Tu sam za sekund. Ja sam perfektan, budu. Tu sam za sekund. Evo me, evo me. U tvojim boxovima sam. Full buildaj, imam mac. Ja ću gledat iza za killove. Ja baš i nemam, ja imam 4 što. Ja ću gledat za killove, lagano, samo buildaj. Samo buildaj ti. Na vudu sam, ja mi kar. Evo ti, evo ti, evo ti. Sve. Idi, idi, idi. A, oh, what the fuck? Mene je neko... Leđa, leđa, ja, nula mat sam. Leđa, leđa! Nula mat sam, nula mat sam. Evo ti, pa nemamo ništa. Gledaj high, gledaj high možda. Sto mat sam, što high sa sto mat sam? Gledaj, pa gledaj, gledaj high. E, to je... Okej, okay, nemoj, nemoj, nemoj. Back, pop, dobro. Okej, okay, nice. Opa će slurp, ja bih imam 100 vuda još. Ček, to to. Idemo u jedan box, pazi cone, pazi cone ovdje. Gledaj ovdje, ne. Jebi ga, ja sam mislio. Slurp, one HP. A jebi ga. Dođi samo tarpo, ja sam ovdje fully sarpo sam, prođi. Idi. Prođi, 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 ovdje, prođi, ovdje. Ne važno, dođi samo, samo dođi. Ja ću popat slurp. Mat, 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 mat. Okej, okay. Ja... Ja sam... Uzeo, a ništa, bad, slabo. Ja sam nula moramo, marci. Moramo, moramo od iza, moramo od iza. Ja sam prošao iz jedan, dead jedan. Najbolji, najbolji sam, najbolji sam, najbolji lera. Ako dođeš na mene, vi nam game. A! Iza mene, pan. Yeah. Joj, ja sam dole, ja sam, osto. Prali smo van zone. E, možeš me dić, možeš me dić, nikog nema ovdje. Samo dođi dole, full dole. Tu. Ne možeš me dić, ne možeš me dić. Imaš dva slerpa. Evo ti. Ne, ne mogu da prođem. Staj. Vidim ja game solo chill. Da, top 8. Samo chilluj na placemente. Imaš još jedan slurp. Možda da ga sad popaš. Ljudi, da. Samo chilluj. Ovo je moje. Polako sad. Top 2 je mnogo poena isto. Pazi iza, pazi iza. Imaš to. Iznad, iznad nije tvoje. Moje, moje, pa moje. Je. Finish! Jesi ga da puknem. Okej, okay, pa okej okay je. 120 pojena. Šta, da. Toliko je bio kval pre početka njima. Mislim, u sredini mi gdje. Jo, bože, kako mi je lik došao iza leđa, šta je ovo? Ovo nema nigde. Ga baš, ja sam bio stakan dole. Da si imao još 10 health, to je na begin. Samo da si uzao one slurpove moje. Dva sam imao još. Jebe ga da, da si tu uzao. Ali ti si umro, brate, u kurcu. Sad, da, pa da, ja sam bio full. Ja sam jedva preživao to, znaš koliko je sjebalo. Zone, brate, pulalo najgore na svetu. Brate. Ja sam neko gubio i nisam čuo nikad. Ti si mislio da beka zato što ti je malo vratilo glenca. Da, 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 da. Ja sam na početku mislio, jebe ga. Pa da, jebe ga. Ja nisam znao, ja sam bio 100%... Ja sam zabildan ovo ono. Aj jebi ga. 150 je sad, jebi ga, treba nam win. Da.
Ma treba nam dobar game, to se diže po 20 poena po gameu. 25 maks. Mhm. Ček, sad mogu na WC. Sekunda. Nisam zvučen lov. A čemu je sitno live? Jer ovdje live-ujem, a na mojim kanalu samo klipovi. Sekunda. Evo me. Svaki game ova drop mapa, ja ne znam da li smo mi jedno market promijenili. Pa bukvalno. Svaki buzik. E slušaj, sad smo dobili 60 poena. Svaki game ovako i mi smo kolali. Da se ne lažemo. No. Ali možda 1-2... Brat, ja da sam dobio finish, jebote, naš koliko bi bilo bolje. 1-2... Ma neće biti, prošli sat i po vremena 150 kval, bit će 320-330, vidjetiš, zašto će vidu safe? A na keškapu ljudi vinuju gemove sa 60 killova, ono baš puno njih, razumiješ? Da. A ovdje ne vinuju, brat. Biće 320, 330 možda. Tako, 320-330, prošli. Što ne znam što su mi ovdje konani, mi smo svaki game bili konani ovdje, znaš? Da. Ma lagano, ubijemo svakog i vinamo, to je to. Samo da sam nam spadao onaj keg, šta go. Da, prošli gdje smo dva ta uzeli, jedan smo im stilali, jedan smo uzeli. Kako se to zove? Ne znam, Burić. Ne znam. Arkorpica. Ja imam najbolji za gore, brad. Ja imam za dole. Gledam katane, katane niko, naš. Najsi, ostrva, niko. Ostrva, mislim da isto niko, ali to nisam siguran. Ići ćemo tamo. Ali nisam nikog video da znaš. Ma ići ćemo, kijat ćemo ako treba, brad, ali skura smo. Bolji smo. Brate, bolji smo od svih u lobiju, samo ne treba da budemo skirani, to je to. Da si prošao sa mnom tamo, vinali bi game, samo si treba odmah sa mnom. Pa ne, otišao sam, ali nisam mogo, vidio si gde sam bio ja stakan, ono. A vidio sam, zašto si, ne znam, zabio si su ljude, treba samo levo od njih otići. Prije bilo, znaš. Pa ne, tamo, kad si ti otišao, tamo je meni lik skočio, ja sam ga ubio. Da, ubio si. I onda sam gledao na pot kao neki debil da uzme masult i... Jebiga, najveći. Ajde uzimamo berle gore 3 i ovdje 2. Da, i full smo. Da, i onda možemo pušati. Da. Ovdje ima shotgun. Ono je. Okay. Evo me. Sekund. Nice. Sekund. A jebiga šta, brate. Evo me. Ček. Full shot. Jel ćeš ti imat katanu? Imam katanu. Hoćeš da uzim ja ono. Pa... Mislim, dve katane su dole. Ako hoćeš. A je... Buraz, kad ja idem, kad kažem da pušamo, ti sa ovim zaleti se u njih. Dobro. E, hoćeš da uradim ono kao ono da bukvalno puknemo njih onako. Pa da, to. E, ajde, samo evo ti, sam evo ti, dođi. Evo ti ovo. Ja ne znam ovo koristiti. Ja znam. Idemo na katane. Ja od ovdje da vidim da li su tu. Samo oduzem ovo. Da, a tu su, dobro, nije mi očitao. Ono ja sam se dobro, kada ih nije bilo za sekundu. E, epic sam dobio, šta? Šta je epic? Da, dobili smo oboje epic katane. To su sa 3, brad. To su bolje od ovih. Napravo me malo maco, ako su ljudi tamo uzljeli sve. Evo ovo. Dropaj svoj iz inventory. Da, jesam. A idemo tamo, da, na ospodu. Ma nikog nema tamo. Uzmemo max. Da, ima tamo 150 metala. Gledaj, ovaj brick mi daje 20. Pa da, svaki daje tako. Znaš ti da si, više ti isplati da farmaš one manje. Zato što ti se odaju koji ti veliki. A ma, kraci traje, bre. Mani mi je dao 10 više, what the fuck. Pa da, to ti teško. Ma
manje su i bolje. Blotan, Dunstan, Body Roland, ništa sranje. Samo da dobijemo onaj ki možda, znaš šta ima sve ovdje. Da, da, da. Plavi, ja sam bio, uzao sam. Ja nemam rede i nigde nisam vidio. Imam ja plavi. Šta ima ovdje, na kiove? Ma. Tamo iza je bilo mnogo. Oh, jebe. Tako idemo, tako idemo. Gledaj ih, gledaj ih, gledaj ih. Iza ću... Ma jebem mu sve ono. Si ga tago? Ne, pa za kampu se ide. Majko, ne, jebe. Metkova. Ček, idem u bush, tagujem ga. 28. Ma, jebi ga, 28, nema veze. Ne, loadom je. Otišao je on. Ja uzijem ove sepove, bre. To nam daje dosta rerollova, znači. Da, znam. Big, jel možeš? Imam 3 već, mogu da ga popijem. Ok, onda ću... Aha, popaj ga. Imam ja ove slab juice-ove, ne znam koliko što ih sati. Ja imam 6, ja imam 6, koliko imaš? Ma, 3. Uzmi bigove, nosim ih ja. Daj mi da popijem. Taj ovo, ne mogu da ga pogodim. Dvojica je sad tamo. 28, 50. Dobro, uzmi ovo. I daj mi 3 ona. Ovaj game je sad stekan. Možda da iskijamo nekoga za srnče. Da bi kjerili cijeli njih da boli. Ma idemo, dođu vamo. Idemo ovdje levo. Gde je taj? Opet Mega City. Opet možda niko neće uzet. Pa uzet će, pa uzmu uvek. Pa Nikini su uzeli od Sefa. Jes. Sad su ga ubili, ja? Dropanje, pa da, dropanje. Uvek i. Ma ne znam, možemo, ne znam. Ja nemam metkova za assault, to mi je problem, ono. Jedan ti dam 114. Imam samo 20 u assaultu i to je to, eto. Gle, idi k tanama, dođi vam. Moramo da lutamo ovo ovdje levo, to ima dobar loot. Poletio lik, molim te ga bimaj. Gde? Dvojica. Gde? Ne vidim, prošli su, ne vidiš ih sad, jebi ga. Okej. Idi ovdje na onaj gejzijer. Pa ne bre, idemo samo. E, ovdje su ljudi, alo. Da, levo. Idi na planinu, probaj da ih bimaš, šta? Pa da, dođi sa mnom. Pa šta ti ja značim, imam SMG, bre. Pa, ako će biti ovdje blizu, ne. Pa nisu ovdje, valjda. Ili? Nisu u bušu, valjda. Ne znam gde su. Okej, pa ne... Ha! Pa pedaju! Gde su? Ili šta? What the fuck, zašto čujem pet zvuk? Jel' ovo bug neki? Ovdje imaš... Hoćeš dva minija? Da ti bacim. Ne. Okej, aj dođi vam. A, evo ti, uzmi ovo. Big, uzet ću. 3 biga su. Ma, idi bez toga, da ne zona ne tikuje. E, uzet ću, aha. Ja ću uzet 2 slurp fisha. A, da, to šta, 2 shield, to su te ti kažu. Zato sam, ja sam htio produzno, ti nosiš bigove, ali dobro će. Vam dole. Iz ovog ima do 180. Pazi, ovi su stekani. Big. Polako, idi samo u kuću i... Da, kuće nisu lutane. Ma da, ali čučaju nas, kontaš, pazi. I vidjet će da razbijaš. Volim ga, ribljok. Rail Warrior. Ja sam uzio isto reda i bit će stekani. Farma! Hajte me. 70, 100 je ovaj. Dipi, ovo mu katane, ali oni imaju mitikit. 20, ajde. Ili hoćeš da ih fajtamo? Pa, oni su popali onaj, begaj. Oni su popali. Idi van zone, desno. Ti samo, ti ovako kad si u nekoj poziciji, samo kaži. A ne, nisam ga vidio. Farmo, alo, vidi ovo bure, alo. Da, aj idemo do tamo. Sani, ja moram da healam, bigam jednom i popat ću 2 juice-a. Okej, ja idem. Moramo to bure da uzmemo.
Obavezno. Oni tu neće ići verovatno zato što njima to ne treba, znaš, imaju sve veće. Ma da. A nama bi značilo... A idem ja tamo. Idem ja. Vidjet će, bit će ti onako crveno ako neko uzme. Dangerous će da ti piše i to. Okej. Okay. Imam 3, 1 i po 2 i po. Imam 3, 1, 0. Baš loš, sad sam da isto nozio. Pretvorilo su epic, ali ne veze, boli ne skoro. Alo, najveći znači? Pro, ubušuje. Pa sad ćemo dobiti epic shotgun i epic SMG umjesto leđe. Misliš da je ubušu? Pa idi, idi levo pa ću da puknem. Zabilaj, zabilaj. Zabilaj će od vuda, bre, boli. A onda zabilaj malo više, on. Ovako, ovako. Dobre, ovo nas je. Aj, editu. Ovdje je jedan lik, dvojica, jel će ići ovdje? Neće, valjda. Neće, kod ove kuće. Nemoj, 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 molim te. Ajde da ga bijem, ko je. Pa ne, ako nas neko bijema, 100% će pušat kontaž. Jer imamo ovo govor. Volim vas, kinta. Ubijem ih sve. Koliko dobijemo maca? Ja nemam maca. 400 metala dobijemo samo. No, okej. Lik ovdje pored nas, dvojica. Možemo da ga puknemo shotgunom. Aj. Nice. Okej, nema veze. Pazi sad da neko ne bima. Splitujemo mac posle, ček. Ovdje sam dva slova puknuti svoje, da. Da, da, splitit ćemo. Dva slova, bigam jednom i da viš kaj bi. Ali ja nisam uzuslišao. Ja ću igrati SMG, ne vredi, nemamo metkove za AR, može? Shield fish. A ja ću AR, samo daj mi metkove. Da, da, evo ti, imam 66, zato sam ilbar. Okej, okay, evo ti SMG. Okay. Aj, spliti mace. Aj. Ja sam bio 2-2 cap. Da, loše, loše. Farme, farme, farme ovdje dole dođi. Ićemo da ljudi. Zašto? Farme. Kaže da edituješ. Pa kažem ti, dobra, aj, dolazim u tebe. Pa aj ti ju si iza, brate, trebali bi sad ovdje. Tamo desno su, mogu uzet damage ono, ovo će biti stekano. A nemamo damage-a. Da. A imamo ispod healove, tako da možemo dobiti neki tag. Evo tamo, tamo lik. Uzet ću ja redaj sada. 60, 90. Chill, ne, nemoj tamo više, nemoj tamo više. Prekan! Okej. Okay. Okej, okay, chill, nemoj više tamo. Gledaj ovi iz, on će se fightali ovdje. Leti! Gdje? Hoće da reza, u mega city je ništa. Hoćemo da idemo, moramo. Idemo full levo, ako idemo. Ajde. Ček, čekaj, evo, ovi su otišli, dođi sa mnom. Samo builduj malo iza, molim te. Dobro, dobro, farmo. Dimaću ga malo. 60, 90. Dođi vamo, dođi vamo levo. Ma da, znam, ali oni će ići 100% u zonu, nisu debili valjda. Imamo yes, katane, ono, lagani. Čekaju vas, bravo se. Dobro, idu. O, bime okay. Ga, bime ga. Chillaj, chillaj, chillaj. A idi se katanom sad do tamo. Moramo malo da usporimo, moramo da harmamo mace, brate. Dođi vamo, dođi vamo, molim te, molim te, molim te. Idemo full levo. E, ovdje... A jebi ga sad. Tu. Tu, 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 tu. Znači, full. Lagano, bit ćemo na dead site-u. Dobio sam munition slide, samo slide mi dobijemo metkove za R. Znači ti kos. Big. Ne mogu. Moramo kroz oni, bro. Evo. Samo smo se sjebali sve. Ma nismo se sve. Ovo je dead site, znači nikog nema. Vidjet ćeš ono. Baš nikog neće biti. Ja sam 5, 1 i po 3 pa. Samo gledaj malo desno ono. Možda još levo da idemo desno su ljudi vidiš. Pa da, idemo levo, idemo levo. Samo da nema nikog ovdje. Shield keg.
Ok. Big čagovi. Ne mogu, ne mogu. Ja bi tamo pogledao ako ima rift ispod. O! Neki tu gore. Da, chilluj. Neće da pika valjda. Ne budi murtav ono, dečko. Aj, dođi sa katanom, dođi sa katanom. A ništa, nema. Dođi vamo, jednom samo. Okej, ja sam otišao dva puta. Rift. Pa da, to sam hteo. Znači ovaj levo bliži, ali nema vezi. Ma, nema vezi. Jedan box, dođi u moj box, nemoj buildat. Sad ću bit zona, sad ću bit. Vidi ga, pa pazi, zonu 20. Može nas levo bimat, znaš njego time. Solo. Ma, solo je. Svi to pošli. Nije solo. Viš da je solo. Ha, idemo za... Kad bude 10 sekundi, nešto. 20 sekundi, 30. Čak idem ja gore u kovom da vidim, pa ću ti kolat gde. Možda bimaš nekog. Ovaj so... Možemo ovog solo sa čekat. Desno, desno. Čekaj, ovog solo sa možemo sa čekat 100%. Samo gledaj ovog solosa, ono, ako već nije otišao. Dobro, nama je odmah ovdje desno riftal, tako ili, gdje je rift? Levo. Ajmo. A sad moramo vin je biga. Da. Ma iz ovog jemka bi došli do 200, znaš koji čiru. Ide solo. Da, ali gdje, sad će pikat. Otišao je desno, ovaj wood. Ček, pa mogu ga ja bimat. Ček. Ajde, moraš malo, treba nam surge, nemamo ništa nismo skitali. Otićemo posle, uri. Ajde. Trebali da idemo, dobe se picu. Dođi, čekaj. O jebote, on svi će nas pucati, brate. Neće. Okej, idi, nema ga. Gledaj ka dole, ne možemo previše da letimo. Gde? Ok, tamo si. Vamo negdje ću da lendam. Aj. Ne, loš, baš loše si izgledao sad, bukvalno. Između svih timova si se spustio. Mene niko nije ni tako. Pa znaš su mene gledali, brati, jedno sam. Trebali su malo ranije odići. Chillamo, gledaj ove sad što gledaju. Chill. Evo na malo surge, 400. Ma, lagani smo mi sa surge-om. Dobit ćemo još 100 negde i to je to. 60. Dosta je. 60 smo dobili, sad zona. E, u zoni, iza tamo. 60 sam dobio. Na finišu, a? E, desno, solo, gledaj. Da, oće. 13. Naš kill. Gle, ovog svi spray, isto. Imaš metkove za SMG, evo ti 12-1. Evo ti. Ništa, moramo u zonu, brate, sad će. Da, obavezno. Aj, dođi. Idemo samo 3 katane, a? Ajmo katanama. Ne, ček. Ovi iza nas. Ići ćemo katanama ovdje. Gledaj, sad idi. Da nas high ne spamuje. E, tu dole. Jes tu? Da. Šta si ti rekao, viš kako se ruši? Da, vidio sam. Pazi da te ne bimaju ovi. Ovdje će puno timova iznad nas doći. 270, evo ga ide, 14. Polako, iznad nas će biti. Svi će biti iznad nas. Tarpa ovdje, alo. 17 dva puta. Ma chilluj, ma koga jebe, nećeš imat metkova. Treba će na malo srđe. Ma lagani smo, veruj mi. Gledaj ovo. Lagani smo, pazi da te neko ne bimat, svi će te bimat. 1 HP, chillaj. Zabilo da sam ovako da ne vidim. Neće ti pomoć. Kako mi neće pomoć? Pa ovi iz haja će te vidim. Ne vidim. Ti će ove dole su.
60? A, svaka je farma. Ma dosta smo dobili, dosta smo dobili, Demi. Imam pizzu, imam pizzu. Ok, ček da pogledam, ček da pogledam. Slušaj, odma katane sad. Odma. Dođi. Idi ovdje, napravi box. Idemo opet sa katanama. Ma napušiš se, kurca. Aj baci picu. Pigamo bojicu. Pigamo bojicu. Ok. Ići ćemo još jednom katanama. Ja sam 3,5, 1, 4. Gle, mogu da ga bijemo, možemo da ga bijemo, idemo na stepenice. Ne. Krkan! Ok, lag, chill. Aj idemo sad, aj idemo sad sa katanama. Ajde, dva puta, ajde, dosta ajde. Je. Na ove idi. Evo me, evo me. Pazi, želio boksat. Jesi tu? Sa mnom? Da. Paz da dole nas spamuje. Aj spituj mac. Aj, 3, 1, 3. Nema mi ništa. Jebi ga. Nema veze, nemoj da budeš u vudu malim. Plašaj se toga. Biću odrešno. Ne možemo gledat bukvalno jer je ovdje tim ono. Samo će se nam bacit u box. Ne isplati se ni editat, imamo sve ono. Ne, ček, ovdje dođi. Ovdje je još jedan box, ne. Ovdje? I sad kill. I sad, gle, ovdje dole. Gle, ovog je low. 20, ovo je s katanom, pazi. Ovdje su ljudi, ovdje dole. 150 sam, Mora ovdje, alo, je hit, 90 fight, ne, zatvorio si mi. Da, pa mi. Preset mi, sivi heroj, 90 fight, 85 fight dobio. Jedan metak išao katanom da mi nisi rastuvalo, vjerujem. 50? Čilamo, dođi vamo. Dobro. Čilamo sad. Idemo sa katanom, lagani smo. Imamo healove, imamo, samo mac nemamo toliko. Ali to ćemo dobit. Samo u jednom boksu, molim te, nemoj se splitat. Jedan box. Dobro, hoćeš ti da odeš prvi da se s boksa pa ću ja doći? Da, nešto tako. Ajde. Ja ću ići 2 sekunde kasnije da mi mogu na tebe. Krekaju se ovdje dole jako. Gledaj sad, ovdje ću editat. Dođi. Čekaj, još. Sad su tek krenuli placementi, prvi placement smo sad dobili. Da, lagano. Samo boksamo i do endgame, pa da. Okej, jel jesi? Aj dođi. Idi. Evo. Sad idem ja. Na ovo, gledaj. Na ovo. Landam. Evo me, tu boksaj. Leđa! Samo wood imam. Ne, ček, dođi gore, samo dođi. Nešto nije moje, nešto. Ovdje nije moje, Pa ništa nije tvoje. Ne, pa bio je boks moj, nego wall nije bio. Ne, nije bio tvoj, brez. Boks je bio moj, wall nije bio. Boksu, pa boksao sam, ceo boks moj, samo jedan wall nije bio. Da, i da mi je 200, imam idu. Pa... Lagano. Probaj da klačeš, brate. Probat ću vam. Koje... Imaš slurpove, možeš okay, off storm. Ok, slušaj, ti mi samo pinuj zonu mat, i da, to da. Je to. Zona i mat. Ovdje ću... A nemoj ni mat, mislim ono, maču. Besta obav. Ma lagan sam. Ali imam samo wood, ono. What the fuck? Tiloš, samo popim slup pred rotaciju. Ne. Joj, sad gdje ću? Boksi tu i popi slup. Oči. Samo zona mac, lagano. Da. Sto mac, gdje su nije tvoj vod? Baš možda da dropiš tog lika, kije? Ček, lagano. Sto bilo usi. Nemam ništa od toga. 5 buildova. Ej ti step. Možeš da outhealaš srp sa slurpom, da znaš.
više ti heal of Lord nego što skida. Ozirom? Ne treba ti damage. Da, ne treba ti damage. Vidiš. Samo ga popaj kad krene. Možeš i van zone malo da izgledajš. Pa oči. Ostani slobodno. Alo, zašto me je... Udario te nekog, tano. Ostani tu. Nabav si. Nemaš mac. Napravi samo tu, završi fokus. Dva bilje. Ma jebom. Šta se dešava s ovom katanom? Ma, nemam. Ja se popio gore i vampam dobijem. Ne znam kako uđemo ovako s kaft, svaki put smo, brate, pred moving imamo dva builda, svaki game. Pa jebi ga, ono. Ide, i kad imamo max, skaft smo. Pa ne možeš imat više buildova ako ne ubiješ nekog, ono. Al, joj. Samo da mi nije pump tamo. Pa ja sam mislio ono, ti znaš, vidio si da dolazi lik iza mene. Nisam vidio, pa vidio sam, da, vidio sam ti jumpu iza. I on je samo pobegao levo, brate, zato što sam ga ja hitao sa leđa. Ja sam mislio da on samo otiče napravio pored boksu i da je to gore tvoje. Ja se popnem gore. Kaže buff da je kval 320. 327. Znači nama fali još 190 poena, to nam je jedan win i dva solidna gama, ni dobro neko solidno. 328 kada bi je kvala. Win i dva gama top 5. Pa nas win baca na 240 poena. Pa da, i onda i treba nam onda dva top 7. Ni top 5 nam ne treba. Pa će biti 100% toliko poena? Pa verovatno, brati, pa na pola sata je bilo 140 nešto, 160, jer računaš onaj zadnji game kad ulazi kaže da je 328 kola. Da, ajde, gledamo sad ovo. Ajde, Ovdje je, 100%. Ne, ček, lažem, ovdje. Joj, samo da sad vidimo Buros. Da. Ne smemo failat ovako. Ajde, nisam znao jebote kad... Te tikuje Storm Surge da se ti katana canceluje. Ma ne, nešto te tiku, ne, neko te, kad obojca ste udarili katanom i on te udari u letu, zato ti skanceluo. Ne zbog Storm Surge-a. Ne znaš. Slučajno te udari u letu. Desno, ovo je Ancon i katane su Ancon. Ostrvo. Ostrvo je isto Ancon. Okej. Dođi odmah ova dva berla, molim te. Ček, sad ću. Evo me. Ajde, ja nemam ga. Evo ti ga. Mi možemo da kijemo, ovo su loši lobby sada. Jesu stekano, ali nisu uopće dobro. Pa jesu, ali nisu svi loši kontak, možda je neko failo isto. Ajde, dođi vamo. Slušaj, izlutamo se i kijamo, znači sve okolo lutamo i onda može. Onda bimamo, obojica imamo onaj red eye i pušamo i to je to. Mislim da je to najbolje. A ne smemo u endgame ovako da failujemo. Mogu ja splashove, imam već. Evo 2-2. Ja nemam ništa da healujem. Aj odmah pokatane danas. Ajde idemo da uzmemo one perle tamo. Pa da, i onda idemo da pušimo. Da, i onda idemo nastavno. Sam se dobio plavu. Imaš shotgun? Hm? Ali imaš shotgun? Ne. Ja sam dobio ljubičastu. Gde je bounty? O! Ha, pa knock onaj, 100%. Na, ili možda nije? Sam dođe na mene, molim.
Pa jel ne idemo ovdje dole? A idem da uzmem barrele vama. I ovdje ima loot, naš, ima ono za splasheve, ima sve. Evo me za sekund, idem po ovaj jedan chest. Uzmi splashove ti lagano, ono jednog mi ostaje. Ne, ni to ne, ono, lagano. Imam dva shield kega i četiri check splasha, da uzet ću. Jesi čuo, imam dva shield kega. Dobro, dobro. Marte, moramo biti sad jedan unstack game, mi moramo da vinamo game, zato što nam mnogo znači jer budemo bili nivici spojenima da nastavi ispred drugih ljudi. Pa da. Ne mogu big, mislim ovdje imaš jedan big, ne znam, da li da dropam 4 splasha za 2 big? Pa imam ja 4, daj mi 2. Pa uzmem big. Dobro, uzmeć. Evo ti, ovdje. Tuškić. Znao što sam ja i treći big ovdje. Ja samo da dobijem shotgun, možemo pušat lagano. Imaš tamo CV, rekao što ti. Da, znam. Imam gold SMG i gold assault. Hoćeš gold SMG? Daj, idemo da kijamo ovo. Evo ti. Bacit ću redaj play. Idemo da kijamo ove u knoti, hoćeš, nemaju bolje. Ček da dobijem, da može, idem. Gde je shotgun? Tu unutra CV imaš. Ne tu, ne tu, vamo sam ti ga pinu. Gde, tu dole? Isto, da, tu. Ček. Ne, pinu sam ti ga jebote. Evo me. A idemo sad tamo dole. Imam jedan key, jel ima nešto u chestovima, neki boli shotgun? Ne, nisam vidio. Pogledaj, pa. Pa gde su ovi chestovi? Pogledaj ti, ja čekam, ne znam, piši ti tu. Ovdje ja ne znam. Uzeli su sad ovaj bounty. Moramo da ih ubijemo, brate. Al gledaj, im, ovaj, zlatna lokacija je. Nema veze. Pa imaju malo boli ljudi. Samo da ih bimu. Jel imaš asol? Ne, dao si vjesu. Ček, uzimam se. Onda ću ja bimat. Ovo je dead lobby, pa te moram. Ima, ne! Jel imaš jedan key? Ne, imam. A jebi ga, ako dobijemo key od ovih, možemo gold shotgun jedan od nas. Da dobije. Dođe na mene, oni moraju u zonu, na meni će doći. Tu sam. Pa neće joj desno, valjda, levo će joj. Da, ovdje će da budu negdje. Eno ih! Pa gledaj gde su oni već. Ma kije ćemo ih šta. Oni idu kad deca idu, bukvalno. Namještaju nam se. Pazi, evo vidio te, vidio te, vidio. Nije me vidio. Kako? Pazi ovdje. Ja ću ovdje kempat. Vidio te 100%, ali je fejkovo. Pa je šta ti kažem. Pađi vam. Gdje su sekundi sam dobio? Pa rekao si ti da te vidio. Ja sam jedan 25. Gora ćemo da ih kijemo, jebe ga. Kako? Imaš big? Imam ovaj. Splash. Lagalo, boksuj se. Ma. Jumpa nam sad. Pa što? Healujem se. A, kod mene! Na meni! A idemo zajedno, gdje si? Na meni. Dobar je ovaj. 90. Dobio sam 100. Imam. Nemac. Ma ja sam tebi. Ne mogu. Došao sam ti helpa, ti ubio me. 90. Vrlo pa mi nije first try. Aj begaj se kada ono. U zonu. Iza ovog i to je to. Jo, koliko loše. Ne smemo ovo vikijat ako ne dobijemo ono. Nismo ga bimovali, kontaš. Pa ne, fora je znači, ko dobije prvi bim, taj izgubi ono, bukvalno. Aj, nije bar, ja bio full za sekund, na hilo sam si kin bio full. Mogli smo pobiti se, ne razli. Ja sam mislio da ćemo ga ubiti ono, a ne da se healuješ, unlike. Ja sam se healo. Jer ja sam mu došao bukvalno iza leda. Pa ja nemam vajta, brate, pa ja sam se mnogo opustio, budan.
moram da nađem white. Nema ovde. Ima tu dole, 100% desno, alo. Ovde mora, nema ni ovde. I, evo ti. Ja sam mislio, ja sam vrtu triplu da ja imam white heal-a noš. Ima 100% ovdje u kući, vidio si u ovoj kući. Ja mislim, da, na, ne, shield, ke, medkit, da, eto. Gdje je medkit? Pa, evo i fiš. Ljubo ga nisam ga vidio, tako ali idem devet. E, ide sad samo, dižim. Aha. Ja bi medkit uzao. Pa da, da popam, ovo idem. Fuck, fuck, sam sjebo. Hoćeš da ti dižem u knotiju ovdje iza, imamo vajt. Do. A samo da nisu imali ono govno jebo mamu. Ubi voksa. Sjebao sam mnogo. Pa možeš me tamo iza di stalo. Brate, ali ovdje imaš loot. Pa okej, okay, ja. Morat ćeš odivati. Samo da ne dobijemo opet sickness, ono. Pa ne, pa... A dobro, buraz, ali mora ukrošiti da mi zastane. Aj ti odmah idi u zonu samo. Nemoj da čekaš mene. Ostavi mi samo katanu ili ovo, šta god. Ti samo idi. I što brže probaj izaći. Da ne dobijem onaj sit. Ma shield išao. Ma lagan sam ja, uzmi ti. Ne mogu, ne mogu, sad mogu. Plavi SMG ovdje imaš to. To, to, to. Ajde, molim te, mi radi ovo smeće. Sad mora vin. Aj daj mi onaj, imam picu. Nemoj sad. Ne, neću, neću. Ajde ispali. Nice. Ja ću biti uskoro. Ne, pa šans ti imaš kad tam bliš jako sporo. Ma, ja sam lagan, veruj mi. Ako ima... Uzeo sam tu key, uzeo sam tu key. Možda imate skupine. Ako ima ovdje ono šta ja mislim da ima, lagan sam. Ima. Kako li lik ovdje kod mene jebote? Ne, shotgun. Juj. A! Nemoj. Šta? Možda i nisam, ne znam, čekaj. Bežim od likova. Tu si idem van zone s tobom, ja bih zaboravio. Evo, tu sam, tu sam. Ali dobit ćemo sickness uskoro. Ne, nećemo još. O, desno je onaj. Gledaj. Toči, toči, bure, toči. Bure, a? Da, uzimaj ga, uzimaj ga, uzimaj ga, crvena je. A znaš gde je? Pa nisu onog da, uzeli. Da, puni si. Aha, da. Samo dođi, samo dođi. Možda će ostavit loot, šta znaš kakav loot ima, ja? Okej, okay, tamo gdje sam tako. O, nama je svaki game skat. Nijen game nismo imali ni midi. Jel hoćeš ovaj? Big uzet. Big je ovdje. Ne mogu, ne mogu, nosim dva ova small fraja. Ovaj, ovaj hoće pikat, alo. Ispod imaju mnogo luta. Čekamo da ovi idu i uzimamo loot. Paš ovdje zeleni shotgun, treba. Ne, molim te, samo dođi. Nemoj, nemoj lootat u zonu. Idem trčim buroz. Evo idem s ovime sada. Pa vidio, čuo me, ovdje je, pazi. Vidite, vidite, vidio te. Pa znam da me vidio.
Nemoj da pušate, debili, ono. Ne, maci, ja moram ovdje dosadim da farmim, znaš? Znaš kad moram. 10 buildova imam, ali te kija? Ne, otišli su. Dođi, ovdje je loot. Mnogo luta, dođi samo. Tu sam za sekund buras, što ovom sam, nije baš mnogo. Pa ona i buras su imali. Pa da, su. Pa ima nešto, šta? Uzmi, ja ću big. SMG ću imat ja. Medam uzit ću ovaj med. Ne, ili da uzim 4 minija ću uzit ja big. Treba nam kill. Da, obavezno. Hvala. Joj, imam picu. Ovaj game do 200, brad, tako ćemo da kolamo. To je minimum 200, bukvalno. Pa vinamo, ajde da vinamo sad ovaj. Ali svi imaju puno maca, loot. Samo da nekom snikujemo ili nešto. Kad bi nekom snikali, bilo bi lepo. Ovo je dead lobby, brate. Ju, šta bi sad dao, da imam mythic pulse, rifle i cap maci, pa svakog bi kio. Pa i uzimamo maci i vinamo game. Sa macima možemo vinat, bukvalno. Pa da, ne možemo da nafarmamo toliko maci. Ček, ti imaš ono mythic, jel tako? Da, ali je pred kraj, brate, znaš koliko sam ja tu izvijestio. Bukvalno mogu da ga bacim, imam da... Možda jednu zonu da izrotiram. No, pa mislio sam ono... Da im sjebeš build i da ih pušamo, tako. Mogu to uraditi, ali to je sjebano, brate. Zato što stojim u mjestu lika koji je pametan, samo će da me prefara, pući će vas dupiti. Dođi vamo sad sa mnom, idemo zajedno. Pucaj me. Pus. Odakle on, planin. Dobro je, brate, iskuliraj se. Pušta. Čemo builduje? Ovdje ima... Ne. Ali ima neki shield, brate. Imam big. Uzmi ovdje gold za onaj. Reroll, nema, sva četiri sam uzao. A jebi ga. Al mogu big? O, ovdje imaš ovo, više se isplata. Koji hit, dva. Mogu da uzem ovdje. Imaš ovdje čak splasher. Koliko? Jedan. Dva. Da popam, popat ću onda ovo. Kokos. Ništa, popam ja ovo i nosim ove. Treba ćemo za boću. Farme, ovo ti daj metala dosta, 20. Ali samo zavisi koji, ćoškovi ti daju 20, a ovi daju manje. Dobro. Ja sam 3, 2, 3. Ok, zona je blizu, ali bit će scout zona 100%. Uzmemo max mac i vinamo game bukvalno. O, znaš koliko ti ovi ćoškovi daju isto, po 20? Nemoj do kraja. Ja sam 3, 2, 4. Treba ćemo zonu još malo. Ma zona je blizu, lagani smo. Da, ali na 3 sekunde se close za nas, ova skiža. Ja imam 5 sekunde. Ne, idem sad. Ja imam 25. Aaaa, čekali me, pobjegao sam im. Na meni su obojice. Nemojte fajtat, invalidi. Aj, bimo ih. Au, ja sam on. 22. Dole, healaj. Hijećam se. Healam. Ovdje se ne da buildat ništa, ne zidne ništa. Chillaj, healujem. Ajte me dvojica, imaš sve? Bimaju. Aj, zabilo je više boksu. Uzet će ti tu. Da, pazi. Ajde, izađe. Izađe, dođi na mene. Tu su. Gde si? Na meni su. Dođi. Pa želim, ali ne da se buildat, ovdje ništa. Ovdje, iza su ljudi. Dođi vamo. Chilluj, pazi, vidjet će me. U zovničku.
Ajde, dođi vam da imamo ovo. Ovdje meti smuz. Ajde, možemo ovdje samo da se ukampamo. Dođi vamo. Ovdje su, ovdje će izeditat. Dođi vamo kod mene. Baš ovdje dođi. 150! Uliš mi! 36, aj! Jumpaj. Hold on, 100! 199! Ovaj one. Neće izaći. 55! Neheee, sjebo si me, mogo sam ga ubiti. Kill nas, ne znam gdje mi je finish. Uzao sam finish. Sve imamo. Ček da uzmem malo mač. Evo me. Mogo sam ga ubit, buras. Ja sam mu dao 42 vajk, jebi ga. Uzmi ovo novo. Ne, mogu, daj mi, to je... Daj mi metkove. Za šta? Shotgun i SMG. Nemam za SMG, imam, evo da ću ti 60, imam još 100 ja. Ja nemam ništa, ček, evo. Ja imam sad još 100, ako si imao 30, brate. Šta ako baciš ti SMG pa uzmeš ovaj? Bacit ću SMG, ajde. Nice. Tu ima i pedo, velik nam je pedo i pobjegao. Imam sve cap, požda, splitamo mac, spliti mac. Mogao sam ga ubiti. Spliti mac. Pa ne da uzmeš moj mac. O, splitaj. Gdje je pedo ovdje? Ovdje gore, bret, ped negdje. Full gore. Aj, idemo na ped. Evo ga ovdje na meni. Aj, pedoj. Ovu, sjepana. Ovdje! Na ove! Mislim, ovdje negdje. Gledaj, ovdje. Vada mi ispada vidim. Maj, oni imaju onaj mific, jeben. Neće ništa, lagamo. Okej. Jel imaš nešto? B? Ne, pazi! Ima minijez. Chilluj, spamat će joj opet. Okej, tamo nemoj editat. Nismo to, trebali smo imamo 10, svi su leo, brate. Ma ne, lagano. Mislim, još malo u zonu. A još malo, ali preko brda, brati, preko likova. Ček, ja ću zabiljati u zonu. Daj mi samo... Dođu vamo, okej? Samo ovdje da odmah tu gore, 10. Ovi će joj spamat pot će joj spamat, gledaj sad. Pod. Ajmo jedan gore, drži pod. Ne, previše maca smo vejstali. Aj jebi ga sad. Idi sad gore, jebi ga. Brate, neću da me dropa lik, brate. Pa da, ajde splituj mac. Evo brate. Ja sam 3.5, 3.5, 2.5. Pa okej, di sam. Dobro da. Tvoj boks nije u zoni. Mislim, ovaj boks nije u zoni. Loš. Aj, još jedan bok zabilde. Jebi ga, eto. I sad chillaj da se zabilda, idi nazad. Samo da dobijemo zonu, brate. Pa naravno. Pa dobili smo. Jedan katana. Da uzmem picu. Pa ide se nahjel. Ne još. U stvari da, nisi full. Da, ja ću poneti. Evo ti mini. Uzmi. Dva minija mogu, top. Samo uzmi. Splashi se. Ja smo. Baciš jedan šta? Nemam. Mislim, imam 6, ali neću. Ne, 2 sam dobio. 3 se dobijem. 2. Dobro. Ili možda sam ja, ne znam. Uglavnom 6 imam sad. Aj, katana, aj, dođi. Ajde, idi ti ja lendam na tebe. Ovdje. Pazi, ovdje su ljudi. Evo ga, zabildam. Zabildam, gdje si? Zabildaj. Chill, nemoj editat, winamo game. Treba nam refrenzovi. Dobro, idemo. Dobit ćemo u endgame-u, lagano. Ne smemo sad bit... ...greedy. Dobit ćemo. Imamo time za ovaj i još 2 game, mi ovaj moramo da winamo. Ili da winamo sledeće 20. Da, ovaj winamo, jebi ga. Moramo. I oba dva sledeća. Dobra. Da. Ne vidimo onda. Dođi! Edita ću ovdje. Glej, lik je tu. Ček, nema ga više. Da, 2. Ne, sad. Mislim, nije se ga vidjelo lepo ono. Samo noga. E, tu je zona. Top. 2 boksa. Ne, moraš da full tarper, brate, kad nemamo manca. Ma lagano, bure.
Da, hoći da, hoći da ja buildam i da ti gledaš iza. Dobro, možda. Aj, aj daj mi, samo meta. Ajde, blicu. Imam još 200 hard. Tu su ljudi, by the way. U zoni smo. E sad gledaj, ja ću editat ovdje. Dobro, gledaj. Spavuj! 50? Ja digam ništa. Da, ali ne vredi, razumiješ, ne mogu ja da spamujem sa redem. Da. Pa ne. Neki ovdje ispod nas, ja mogu da ga izjetim ako bude krenuo. Aj. Verim. Ali mislim da je u zoni. Čekaj. Samo edituj. Aj, izjedituj. Nije glup ispa. Izjedituj, ma prošao je. Katana. Idem ja. Lagamo, u zoni smo. Ovdje, dođi vamo. Tu sam. Jebi ga, ništa. Idi nazad, nemoj ovako gledat, neko ćete bilo. Okay. Jel ovo naše? Sve je naše. Ok, idi katanom, dođi. Ovdje, buildam box. Dođi će na tebi su. Ovdje su ljudi, by the way. Šta box? Ovdje. 20, ok, chill. Jel možemo high, aj pogledaj malo. Ne, možemo, previše su up. Bio sam ja katana. Dođu ovo. Sad ćemo, katana. Da. Može ha... Ne može. Boksam? Jesi tu sa mnom? Ne, sad ću. Imam samo wood još. Evo, to je to, 200 wooda imam. E, nisam, stani. Dođu vamo. Bukvalno sam boks parim. Jasno, ovi likovi imaju onaj sud. Daj, jel imaš mat? Ja nemam, bil daj ti. Ne, 200 vude imam. Idi katanom. Dve katane i uzimamo lov, jebiga. A druga. Okay. Ja sam na lovu. Ovo je kraken, uzo vol! Ne mogu. 190, jede. Nice. Tu sam, boks pore, dođi. Nula mat sam. Je možeš doći. Molim te. Sam uzeo spleševe, mogu. Tu sam. Buildaj, pazi iznad, buildaj, bura. Splitao sam, dođi. Nice. Ne samo pazi da vas... What the fuck, mene odbacio u zonu, ali? Oni sam. Da sam ti previše pacio. Tu sam. Tu sam. Imam dva slurpa, evo ti slurp, opet ga. Sada? Ne. Imam dva slurpa, 6 pleša, sve je naše ovdje dole, molim te. Daj mi jedan slurp, ajde, molim te. Jedan slurp. Dead! Nemoj ić. Dođi, jedan slurp, daj mi. Ruši, evo ti slurp, dao sam ti ga iza. Okej. Popaj ga, popat ću ga i ja. Sad. Sam popaj, možemo iz zonu da tikamo. A! Dvojić iz zone budu. Dead. Bravo, evo ti splashevi, šest splasheva sam ti bacio. Ćao. Imaš mat, sam tu, a? Dole moraš. Nemaš maca, dva builda. Samo heal i splash ima, da si. Svi su solo, alo. Jedan duo ima, samo jedan. Pazi signe samo. Moraš ka zoni. Da bi si kill... Ne. Mene su isto tako ubili, evo vidi, ovaj lik je ubio četvoricu tako. Taj je mene ubio, brate. 192. Da sam još malo sačekao, ono. Da, javi ga. Ništa treba nam win. Da. Čekaj, koliko je sad za kvar, će ti reći, jel možda 320 kvar? Nama ti je da znaš, win sa 20 kilova ti je, mi ako winamo s 20 mi smo već ono na 300 pojena, da znaš. A kval ti je sada 220. Oh. I sad su u gejmu, da kažemo još 50, 280 i on... 220, pa neće, bit će oko 300. Pa da. 320. Dva decent gamea, bukvalno dva decent gamea. Mi smo top 7, kako je moguće, sve smo failali, svaki je. Imali smo par, ono dva dobra. Ma, mogli smo vinat svaki, samo... Jebiga. Ba mi nikad nismo igrali ni jedan scrim. Da. Okolo smo ušli u kap, prvi put u životu da igram, jebi ga, ne vezi. Pa možemo, imamo 4 gamea. Imamo još, pa da,
Imamo, kontaš, ako imamo sad... time za ovaj full sljedeći. Slušaj, sad nam je bitno... Sad nam je bitno samo da dođemo, da dobijemo 60 poena, nešto tako, znači top 4 i sa... I zadnji nam treba biti, da, pa i da, slušaj, ma ne. Slušaj, ovako ćemo... Imamo 40 minuta još. Znači, game je 25 minuta, jel' tako? Da, gledaj, da. Znači... znači, sad da dobijemo 60 poena, sad ne smemo failat, sad nam je najbitniji game, bukvalno. Gde je mapa? Ovdje. Okej. Okay. I onda idemo Mega City. Dva gejma, ako nas ubiju, ubio nas i onda uđemo u zadnji gejm i to je to. Pa ne, idemo onda Mega City gejm, brate, pa ako preživimo taj gejm, to će biti Viki gejm. I onda taj gejm ako preživimo, imamo sve mitik najbolje lute vinovoga. Pa da. Ali idemo, ono, naše mjesto, pa onda dole. Samo na safe. Da ih ubijemo i to je to. Pa možemo lagano, samo ovaj gejm sad. Dobro. Aj, full focus sad, Guras. Da, full focus. Gdje sam? Ajde, brate, možemo, drži, ja ne znam kako, ovako 220 samo kval. Mi smo mogli da smo vinili prošli minuli. No, da. Smo konani. Nismo, ali ovo desno je konano. Hoćeš da idemo da ih kijemo? Možda, aj. Mi ćemo bolje loot. Aj. Ajde, samo uzmim brzo ova dva dole. Dođi. Čekaj, evo me. Second. Siđi. Popaj jedan mini, posle. Popaj ga sad, uzmemo... Popaj mini, uzmemo one čagove i idemo. Dobro. Meni sve jedno. Dolazim na čagove. Ajde sad full focus, moram. Ajde, dobro, da, pa focus. Uda sam ovo moje. Imam katanu. Dva česta, pištolj. Dva kega. Ti ćeš, okej. Aj, aj idemo, ovdje, dođi, idemo sad, odmah. Ja bi njih iskio, odmah, pa da će ovaj game da bude, daš će ovaj game da bude stack. Aj, odmah, dođi. Ajde, idem. Nemam nešto maca, ali jebi ga. Ali polako, samo tu chilluj, tu, bukvalno. Da, pa probat ću sad, pa evo, sad ću, ja ću da faramo ovo dok ti dođi. Da ih imamo. Da, vidim ga, ovdje je, ček. 50! Idemo na glavu. White! 80 white! 90 white! 90 white bijeli skin. Heroj. Dole je otišao, molim te, jednom ga pogodi. Buildu je iza. Jesi ga pogodio jednom? Brate, je dobio 60 white. Ma nema šanse, šta je on popao. Iza njegov teammate. Healam. Joj. Nada, keg je pao dole. Mene teammate puša. De, nice. Nije teammate. Novi team je skroz. Tu sam. 20, ja nemam mac. Nula. Ja jedan bil. Mogu da se zaletim u njih. Aj. Idem gore. 50. De, 200, 200. Na meni. De, one HP. Dede. Alo, ja sam najbolji, ti ne znaš šta sam ja sad uradio. Nice. A, ja sam dao sa zelenim 200. Kuniti se 204 mi je pisalo sa zelenim shotgunom. Gde si ga ubio? Evo ovdje dole. Ha, ovdje. Neko farmal, sto ti? Ne. Još jedan tim. Pa ja imam na meni, build big imam. Sve. Jedan build imam. Ima mat, samo dođi na mene, molim te. Tu sam. Dvojica su. Dao sam ti mace. Evo, imam mace. Boksani! Pazi. Idem desno! 90! 100! 100! 190! Dead! Ovaj 100! Ja sam on! Chill! Healam se! Ne mogu da mu uzmem vod! 100 je lik! Chilluj, molim te! Nije loš! Healam! Nice! Neće... No emo! Deco! Chilluj. Zero emu u shotgunu. Pa uzmi, ovdje imaš novi shotgun, ubijemo ga. Healam. What the fuck? Ne smiješ da umreš nikako. Chilluj, nemoj editat, molim te, idi desno. Njegovo je, ne mogu desno. Molim te, resetaj. Pa to je njegovo. Jebem ti, dan ti jebem. Chilluj, holduj mi. Edituj ga. Boksan! 90! Noemo, opet Noemo, 0 metra. Chill.
Reload MSMG u skačima. 1 HP. What the fuck, ko je ovaj Lee? 0 metaka sam imao. Pa i ja skoro ono. Sada imam 9. Digli se dole, digli se dole, u mega. Možemo ić, alo. Hoćeš? Pa možem. Al fight ih drugi tim, ne, mislim da je ovo ok. Uzeli smo 5 kilo našto. Gde ih fightuje? Ali ovaj kad bi vinali sa 20, znaš da je possible. Znam. Ovaj kad bi vinali sa 20, mi smo na 300. Idi nazad, idemo nazad, lagano, ovo je zona. Sad sve idemo da lutamo iza. Sad idemo po mace. Možemo vinat, kontaš, još 10 kilo u endgame-u možemo dobiti. Samo high, max mac i high. I to je to. Kontaš, ako idemo toliko na high, niko nas, mislim, i da nas kacaju, imamo katane. I možemo ono probat barem, nijednom nismo otišli na high. Mislim, vidjet ćemo kakva će biti pozicija. Da nije neko ovdje. Dole, dole je opet ono. Sran je. U mega. Pa da, to je taj bot. Tu je, tu je lik, tu je lik, tu je lik. 20? Tebi? Pa dole. Oni sa one lokacije. Ajde, hoćeš da ih ubijemo, možemo. Hito me. Mnogo. Ne znam gdje moj teammate, ne znam gdje moj teammate. Bacit ću ši... Kek ću bacit, jebi ga. Ovo je solo, gledaj! Gledaj gdje moj teammate, molim te. Opa, evo. Ja sam zero emo, zero emo. Jel još uvijek solo? Ne, duo. 20-50? Samo ću ih spamat. Boli me kurat. Jedan je iza boksa, jedan iza drveta. Alo, ovo neće biti second game, samo... Možemo ih katat. Brate, nemam čim da ih pucam, 9 metaka imam. Je, nema katane, ja mislim. Jedan je otišao, a jedan šta ima? Okej, nemoj, ne možemo. Idemo u zonu. Moramo da chase... Iza! What the fuck? To ti pričam. What the fuck? Imaš katanu? Imam. Prođi samo. Moramo da ischillamo, brate. Nije second game, 59 ljudi. Ovaj game moramo sve da uzmemo. Da, i da dobijemo... Ovaj kako se zove, loot, ono, imam 5 metkova u shotgunu. Ovaj game moramo do 250, brate. Moram ti vidjeti ako imaš kit u Master Ledge shotgunu. Imam 9 metaka u shotgunu, 60 u SMG-u, brate. Ja ću reroll, jebik. Naj, pušim, kora. Imaš treasure hunter. A idemo u zonu, molim te. Plašim se, ono, nemam to komaca. Alo, ovdje ima metal da se kepa, znaš? Ozbiljno? Ovdje levo. Okej, nice. Likovi idu. Lik se zakačio ovdje za nas. Boksam. Chill, dođi kod mene. Boksuj. Molim te, 500 likova je ovdje. Opet su me malo bimali. Moramo ovdje prođi. 50. Ajde, maknite se ono, kidovi. Bure. Bacam bandage. Moramo na to bure, ali mislim da oni... Pa ne možemo, gledaj. Ovi debili pušaju, baš. Mi moramo da idemo iza bure. Ajde, mi ispratiš jednu sve. Doći. Će oni otići, pa oni će nas... Oh, nice. Neće. To ti kažeš. Ako će nas ovo, prati... Ovo, da daje metal, ali ne možemo da farmamo, jebi ga. Oni će nas pratit možda, gledam iza. Idi k tanom sad dva puta. Niko ne uzima bure, mi to bure moramo da uzmemo. To nam je jedini spas za njim. Bukvalno. Game je dead. Znači samo moramo da dođemo dotle. Pa bukvalno. Jedini spas za game, ako ne bure, možemo da uzmemo 20 poena maksimum. Ali niko nije tamo, ne vidim nikoga. Evo bre, ni da lutaš ova govna, samo idi tamo. Evo. Niko. Ja ću da zboksam sad. Boksat ću ga od brika, ne zanima mi što ću izvisati mac. Okej. Onda preživimo. Kad to dobijemo, lutamo mac. To je to. Ja ću ovdje ovaj chest uzet samo. Uzeo sam, to je to.
Napreću ovdje od vuda. I ovako. Jebem ti ove brikove ono. Jebi ga, sjepane. Idu na mene. Tu sam. Gdje smo su? Farm je tu brik ispred. Mogu da bi imam jednog, nema potrebe, nema srđa, pa nema da, ništa. Pa da, džabe. Aj, molim. Ja bro, ništa nemam buras, nula metkova, nula svega. Isto, pa sve, ovo nam sve daje, brate. Sve da, nam daje, imat ćemo dovoljno metaka, sve, ne moramo, znaš šta je naša prednost? Ne moramo nikog da gledamo, ako bude bilo isto srđe, mi samo trebamo da rotiramo zone i sve, imamo 5 kilovat. Da, imamo sad sve. Slap slurpees, uzo. To nam je za čestove. Blood hunt. Dobit ćeš i big svakako. Fazi, ček, čuti. Pored nas. I uzem sve metkove, a? Mislim sve, još uvijek imam malo. Aj, drži, evo, drži, sve sam ti dao, ispliti mi, sve sam ti dao. Nula metka imam sam. Za sve? Bez jara. Što? Evo ti je jara nazad. SMG iš odmah. Sve si mi dao. Da, sve, nisam ništa imao, rekao sam ti. Efekt. Nije svaki, jel imaš jedan med, ne? Ne. Da, ima. Da, će bar da to više. Da ja bigam ili šta? Ba da, naravno. Sada si očekivao. Dobro, već smo na 206, nismo dobili jedan placement. Win nas vodi na 270 plus killovi. Do. 271 plus killovi, spliti sve mace. Ajde, i sad idemo po maci i vinamo game. Ali sad, do, ozbiljno, kad vidiš nekog, ostavi ga. Dobro, do, da, da, da. Jedino ako je easy kill, onda. Jel imaš red eye? Ne. Okej. Okay. Igram. Ili hoćeš mi daš red da ti igraš SMG? Ne. Hoću ja ovo. Rift. Idi na ovaj island. Idi island. Da, ali taj island će da bude preko. Ma da idemo na island. Boli nas, pa, kurat. Idemo. Pa idemo. Bolji smo od svih. Zabildamo se na ono i dobijemo onaj asul. Jel će se spawnat ovo govno ili šta? Da, na da. Spawna se za 5-10 sekundi. O, svi idu. Ne, 5-20. Svi, pa da, idu. I na mountainu ljudi. Ne znam koliko se ovo isplati, iskreno. Pa ne isplati, da ti kažem. Nemoj, dipi desno, tras. Pa kod, ne, nećemo kod rifta. Desni side, samo desni side. Nećemo kod rifta sada, zato što uvek dobijemo beam. Kod rifta ovo izvistimo jedan smurt. Da, bukvalno, i nemamo maca ovo. Pa da. I imam 5, 1.5, 2.5, ja. Oni će se fightat na islandu ili šta nekom. Farmaj samo ovaj brick, jebi ga, 30 po 30, ali znači. Pa da. Desno likovi. Desno? Da, imam likovi sam. Ma ne, šta da dođi vamo, tako je. Dođi vamo na mountain, ovdje ćemo uzeti sve. Da, idem levo. Idem up jednom. Ova kuća ti daje više brika, daje 30 brika po zidu, brate. Ova kuća ti je bolja nego zidovi, nego brik da farmaš, znaš? Pazi sa islanda da te neko ne bimo, molim te. Da, neko rifto. 5, 3, 2 i pol. Pa ovdje su bili već neki. Da. Gledaj šta se fajtaju na ovom islandu. I nije. Kako ga ništa neki to utopo? Dobro, 210, chillo. Ispod nas, bivam ga! Aj! 90! Koji? Pazi! Razvojeni su, možemo jednom na glavu! Ovo levo je solo! Aj, idem! 16, 15, pa idi samo, ne znam, možda. Pazi sam, moram. Ima mnogo jak ping. A! Ovdje mu timit! Sto! Sto! Ne! Ubi ga! Sve tvoje! Nice, chilluj sad. Jer finisha ćemo. Joj! Kad kampuju svi. Diže ga, imaš, chillaj. Pazi da te neko ne bi imao izgleda. Boli si. Skafano je mnogo, pazi. Polako, imaš vremena. Samo neko me nekije, meni to odgovara. Samo polako, sad će te kijat, ne zna da imaš slurp. Hoće da res. Na dići će, da.
Tu desno, da. Sve njegovo. 9 metriči da sam ti. Nema šansi. Imaš ga, buras. Jedan shot, ono. Healuje teammate. Možeš na, možeš na moj loot, možda? Možda bolje da uzem kartić i da te rezam, a? Ne znam. Ne, ne, ne moguće da gubim bez SMD metkova. Ti tako misliš, onda idi. Idi u Anvil ili nešto. Loot iznad, gore. Ima slurpove, ima sve. Samo beži sad, kad uzmeš to. Nije bilo pametno da popa sve. Pa zašto slurp osta? Okay. Jebi ga. Gdje ćeš ići? Ovdje, ovdje gore te mogu rebootiti, tu ti ima reboot, samo da se uštipa. Joj, kemp, kempovo je lik iza Kona. Ja ga 150 hito. Evo ga, ja sam ga ubio, došao sam odmah. Nisi imao metkove. Pa da bi imao SMG ubio bi ga, ali sam imao onaj red eye. Ma to, pušaju te. Desno rift, alo? Pa ne, neću rift, pa ne znam te, ovdje gore mora da ti rivaju. Da, mogo si. Koliko skida? Sad će po dva, a? Ja, ja moram u basement, to je ono ništa, ja ne znam kada je ovdje se. Gdje je tu, e tu. Da, da, ovdje unutra. E. Full dole sad, ali tako? Gdje se odvamo, gdje se? Ne, gdje? Pa ne, pa... Iz drugog sajda. Pa idi tam... Nije izvan. A jebi ga sad. Brate, juče smo, brate, igrali arenu, mora dole da se uđe negdje. Pa da, desno je, ali unutra ispod zemlje. Nije, desno je, tu, evo tu. Jo, brate. Gledaj sad, levo, levo. Tu je, 100%, tu dole. Ali, ali... Evo ti. Pa, dobro je. Onda pendiđa. Moramo dole. Znači mišljaju da je dole u basementu došli. Ne, ne. Nisam, da, jebim. 185 sam ja lika hito. Sižem, sižem. Pa i zona je tu blizu, ono. Dobro, dođemo do 240. Jel imaš killove? Možemo se pusti. Nemaš sef, ja mislim, ono. Imam, pa vidio si ga bukvalno. Da, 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 ne radi, ne radi u ovome, ja mislim. Radi, radi. Pa ne, ovdje gore da lenda, morat ćemo da pedamo zonu. Imam sve, gold je ovdje, alo. Gold, onaj, red eye, gold. Sve imam. Ja moram u zonu, sad ću da pedam. Evo ovdje mini. No ja sam lagan. Samo posle ćeš mi dati metkove i... Da, imam sve. Samo metkove i... Dobro, imamo... Metkove i mat. I to je to. Što najgore, mi možemo ovdje da ostanemo, da sačekamo da se zona zatvori, možemo ostati ovdje na čošku, gle. Pa da, da, da. Ovdje. Lik je ovdje, ide sa ovim bovnom. Ja ću sad čekati ovdje, ne zanimam me naša. Ja me tu sam. Sad ću da zona dođe do mene, vidi kako bi se. Prška ću te. Meni sam, ma i ja imam, ja imam. Daj, splituj mac. Evo, evo. Ajde napravimo ovdje neki boks ovako. Mak. Ja ću ovdje da splitam. Evo, i metkove, i sve metkove, sve metkove splituj. Dobro, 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 samo uđi, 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 uzmi mace. Uđi, uzmi mace. Sve metkove splituj, samo. Evo ti. Split, split, split. Ne, daću ti sve, evo ti. I sad splituj. Neće da im pick up SMG. Ako, jel imaš assault? Ne, ali mogu da ga uzem, da bacim SMG možda. Pa da, daj mi metkove za SMG onda. Evo ti. E, top. Ovo ću uzet. Dobro. Ima tamo, ne? Aj sad da vinamo, ne, ne, to je loše. Alo, znaš šta mi možemo? Mi možemo da sačekamo ček, da se ček. Da, pa da. Evo ga, imaš ovdje bimaću ga, bimaću ga. Ma ne, sjebao sam sad. Imaš ovdje ovaj plavi, alo? Jel imaš assault? Da. Ha, evo sad ću uzeti. Gde? Tagu ima. Tamo, van zone imaš 3 džusa tamo, iza van zone. Ma neću. Aj, brate, 3 džusa imaju tamo, verovatno. Mislim, ne znam da li su 3, ali verovatno. Pa imam, imam ovaj madness, lagam. Da, da, pa imaš i džusa. A idemo sad da ubijemo one. Mislim ono, ako može, ako ne, onda idemo, ne znam, skav će bit zona. Ma da možemo full left u zonu sam. Ne znam kako hoćeš. Ajde full left.
ja bi ga. Je li imaš ti katanu? E, mogu da pijem jednog, mogu da pijem jednog. Haj! 8-9. Samo je biki sve. Lagano, lagano, idi, idi, idi. Ništa, ništa, idi left, idi left. Ja odo katanu. Evi ga. Napravit ću na boksu ovdje odmah. Okej. Ovdje ima, ovdje ima da se farma brick. I ovi ideju sa katanama. Na nas. Skače mi na glavu! I meni je skočio jedan. Healam. Ajde mi ih, jebi ga. Jedan na tebi, jedan na meni. A, what the fuck? 50. Uvodiš mi, uvodiš mi! 100! Alo, 180. Ovaj, popa slurp. Bože! Ma bež, begaj od tu. Tu su svugde likovi. Samo... Zabidaj stepenice, molim te. Alo, 185 opet. Ja vidim. Leki, moram da 240 da klačem da nam treba win za kojom zadnjim. Ne, ne, moram da te ispunim. Ajde, ajde samo... Ma samo dobiješ, ne znam, da top 5 je nešto. Imaš katanu. Samo chilluj. Ja bi išao, ne znam, u kolonu ili nešto. Ne treba mi neki kill ovaj solo ovdje iz, ja mislim. Nije solo. Ja ne bi pikao na tom mjestu. Nemoj, nemoj. Ajde kill, kill. Zabloksaj se samo. Dima će joj bet. Tu, tu, tu budi. Njega su i... Njega su pukli, tako da ono, chilluj. Nemoj da je... Da, nemoj da je... Nemoj ništa bukvalno, nemoj da pukli. Ne znam, razmišljam, ali imam gore kovun. Ne, nemaš. Imam. Nemoj. Ja ne bi, ima kom, ja ne bi. Uđe tu gore. Ja ne bi. Okej, okay, chilluj do kraja. Ideš u zonu, ima imaš medmist. Ima jači medmist. Da. Što duže mogu da izdržim, da izguram. Jebi ga. Stani, igram jebote, koji kurac. Mara. Katana, katana, katana. Vidjeli smo. Rano min. Oh. Ništa hoćeš, da lendamo sad Mega City ili da lendamo bolje Brutal? Lendamo Brutal bolje, veruj mi, ima bolje luti sve. Aj. Sad je kval 257. Ostalo još malo, neće biti ni 320, što je najgore, ali znaš? Pa koliko je 100 pojena? To je win sa 20. Aha. Zato nam treba sada da očistimo land jako. Win sa 20 i 15, ali joj, to je mnogo loše. Znaš šta je mene sjebalo? Mm. Ti si joj rekao, ja sam na tebi. I onda sam bio 100%. Šta je? Šta je bilo? Druž, šta mi se dere tu? Ti si joj rekao kao, ja sam na tebi, ja sam bio 100%, evo ti ćeš doć. I onda sam, ono, fajto kontaš. Unlucky.
loše, loše. Kaže mi Vince 15 je kval. A ne, pa da, Vince 15 ti je, brate, 100 poena. Ozbiljno? Da, zato što ti je 65 i 15 je 300, je 95 poena, mi već imamo 28. Znači, će biti 320, mi ćemo imati 323 ako vidimo s 15. Ali sad svakako idemo Big Dick, jebi ga Buraz, landamo u Brutal. Aj. Ili imamo sve mitik i sve najbolje ili ništa, šta? Aj, možemo, možemo. Pa možemo, Vince 15 nam treba, šta, jebi ga, jedan dobar game, ono. Pa da dobijemo na landu 7, onda chillamo, onda endgame-a sve ubijemo, to je to. A da. Samo da smo zajedno, bukvalno, i to je to. A jebi ga, nismo ništa. Uvijek kad nas ubiju, odvojeni smo, ono. A jebi ga, šta sad, ono sad smo umrli, ja sam fajtio jednog ti drugog. Jesi jedno? Ne, nisi. Obojica je bila na meni. Nisu, vrati se. Koliko ja znam. Jedan me box fightu, ne, bio ti jedan. Onda jedan otišao iz leve na desno, ono. Pa ne, jedan me fight full, kad nas jebimo, jedan je odmah na mene katanom otišao. Ha, pa možda. Joj, ja ga pogodio, džabe. Tu da si ga ubio, vinali bi fight. 190, 195 sam ga pogodio. Jedan emo da sam imao više u SMG-u i ubio bi. On smo. Pa da. Ja ovdje ne znam gdje da landam. Ne znam, ja ćeš ovaj sajt? Da, aj. Je li imam najbolje? Paš, 50-50 je ovo. Ja mislim da imaš sajt. Da, imaš sigurno. Ma da ne znam, ja mi ti mogu nispetati. Imam gun, ne, čekaj. Gdje je lik, ovdje je lik. Dead! Nice! Nice. Igam. Imam onaj tvoj mythic, hoćeš da se zaletiš u njih posle? Može. Dođe vamo. Tu sam, ali ne, gdje si? Dođe, imam čak splashove i pušamo. Samo da dobijem neki SMG ili assault ili nešto. Ja sam dobio assault. Ajde, splash. Daj mi to moje gobe. Evo ti, tu imaš. Dobro. Samo da dobijem neki SMG, pa neki SMG ili ne. Evo chest ovdje. Ovdje je lik. Imam pistol, dosta je. Lagan sam. Ovdje kod mene, 50. Pazi, nisam tu. Otišao je dole. Drugi tim. Ček, tu je, kod mene. Da, drugi tim. Pa znam, buras. Nemam ništa. Moješ mi je dead! Jedan dead! Ovdje! A jebi ga! Ma ubio me. Ima kombat. I finish ovo. Nice! Još jedan team. Možeš... Idi negdje dignut samo. Samo beži od tu. Imamo ovo ovdje levo! Možeš me tu dić. Ne mogu te tu dići. Mam, jedan tim je samo. Ovdje levo? Pa da, i sad ih fightim sa kombatom CV. Ba su loši oni, jel? Jebi. Aj, dižeš, pušamo. Ovo ima dobar loot, da. Ma nećemo tu lootat, idemo odmah. Ma lootamo, brate. Ne, buraz, ne. Pa, slušaj, ili ih ubijemo sad, ili idemo u novi game. Imamo 12 minuta još ono. Moraš gunove da uzmeš, jebote, si normalan. Pa lagano. Znači ilamo, to nam je minut i pa samo izlute ovo, verujem, neću da fajtim skopati. Molim te, slušaj me, loši su. Dobra. Molim te, baš su loši. Evo ih, dana. Ubit ćemo ih. Dobro, dolazi. Ubit ćemo ih 100%, eto. Pa je šta ti kažem. I jem da ti dam 2. I nećem da oni uzmu sef i onda da se skafamo, ono. Pa da, ali sef je tek za minut i pol, o tome ti ja pričam. Da. Da smo mogli da lutamo ono easy, imali smo minut i pol. Okej, nema veze, lagaj. A jebi ga sad. Malo sam sjebao. Mislio sam da je WC. Drži ovo? A, pa ja ne imam kombat sad. Bam, zato ti kažem, ja sam imao to govno. Evo ti, ajde, daj, mogu ja s kombatom sad. Ne, lagano, ja ću. Tu su bili. Ja ne znam ni da li ima ljudi, bre. Pa možda su pobegli. Ili kempuju kod sefa. Dođi splash. Evo ga levo. 40. Dođi. Mogu da ti splash.
Tu su, tu su, aj splašuj me. Dođi vamo, splašuj me. Ništa, jumpamo im, jebi ga muda. Skrce bika i muda lavlje. 80. Bravo. A, drugi! Jumpa mi, jumpa mi! Alo, meni jumpa tvoj, what the fuck? Pa... Da, da, meni jumpa, brate, pa jumpa mi, sam se okrenuo na tebe kad si krenuo ka meni, ništa nisam. Pa, da si kolo ubio bi ga, ali nema veze. Pa, brate, samo mi je jumpa. I okrenuo se, bukvalno si bio box pored, sad radi. Jebi ga se. Molim. Hoćeš opet da probamo brutal? Da, kontraš. Odmah kad nešto vidiš da se desi, reci mi ono. Ne mogu ja da znam da se mi lik tipio. Tipio ono. Sad je najbitniji game. Pa okej, okay, dobili smo koliko kila? 4. Šta ima danas u item shopu? Pa okej, dobili smo, da kažemo, sad 15 kill win i to je to, ono. Pa da, sad je sigurno 15 kill win. Da, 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 100% call. Koliko je sad call? Biće još sad plus nekih 40 poena, 50. Koliko je sad? Sad je... 267. Da, biće 320, nešto tako. A sad će biti skafa novina, zadnji game, ono. Aj, brutal, uzmemo loot i to je to. Aj, opet isti sajt, hoćeš? Da, da. Aj. Aj, moramo da vidimo game, jebate. Obavezno. Aj, dobro, nismo... Jebi ga, nismo igrali ništa, ni skrib, ni ništa. Pa ok. Ma ok, ne znam. I meni je nešto aim danas loš, ne znam. Spavao sam sat i po. To me je sjebalo, ja mislim. Bolje da ništa nisam spavao. Mislim ono, Assault aim je loš. I još je zlatni brutal, znaš koji loot ćemo imet? Ja ne znam, mi stižemo, stižemo, imamo 3 minuta da ćemo brutal. Ma, još više, 4. Ma, čistimo mi ovo, brate, nema tu opcije, brate, da mi umremo. Ne smemo uvijek, bukvalno, samo onaj sajt zajedno i čistimo. Mm-hmm. Na muda, jebi ga. Jebi ga, ili smo kvalali ili... Da. Jedan tim nas kona, eto. Ne. Dva tima. Ma imam najbolji land, lagano. Aaaa, dva iz dva. Ma... Više kilova za nas. Ali gdje je ovdje weapon, molim? Nema weapona, gledaj ovo. Imam najgore. Pa ja sam naj... Ja najgore, što ga... Uzeti ga. Nije. Nije ga uzeo. Ja idem vamo desno. Zajedno. Leaky one, dead. Bravo, tu sam. Splashevi, splashevi. Splashaj. Još jedan, oči... Ovdje imaš ovo. Daj. Tu lik dole. Vidim ga. Dead. Respite. Idi. Idemo. Dođi kod mene. Tu sam čuo nekog. Evo ga, trči. Da, vidim. Ovdje. Uzeo sam ovo. Ulazi, dead. Bravo. Ja moram da healam. Baci keg, jebate. Baci. To. Evo, nice, evo ti je ovo, čekaj, nemoj ovo da sjebeš. Daj mi metko je za shotgun i pistol. Imam 10. Evo ti 6 sam ti dao, imam 6 metaka. Pistol, 0, 0 imam. Evo split sam ti, 20. Okej, okay. Aj idemo, dođi na teammate-a. Ja moram. Pa ovaj dva tima. Novi tim.
skillom. Hoće zaći iza, srušio sam ti. Ne mogu izaći. Prođi, prođi. Ja imam nula, nula imam. Jel imaš neki heal? White. Tri ova, tri ova. Daj, daj, baci sve, baci sve. Imamo još dva minuta, dva minuta imamo još. Evo ga, evo ga, tu je. 90, 100! One speed. Dead, dead. Nice. Daj mi ovaj shotgun. Evo ga, znači ga ja. Ima više kjata. Lagano, lagano. Pa imam shotgun taj. Još jedan je u kući od onog teammate. U ovoj kući još jedan, 100%. Je ga čuješ? Nije, nije. Pa jeste, ne. Čuo sam ga. Raži chestove. Imam sle... Dođi, dođi, imaš barrel i ovo. Molim te. Tu sam, tu sam, tu sam, tu sam. I metkove za shotgun sam još dobio. I plavi maven ako hoćeš. Evo me, evo me. Tri barrela plus ovo sve imamo, sve imamo, čistimo brutalno. Ček da popam med. Ajde, ajde. Popam med i idemo. Ima još jedan team sigurno. Da. Aj, aj sjebaj mi ovo, please. Evo, evo. Aj, idemo, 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 idemo. Dođi vamo, molim te. Idemo da pušamo. O, ser. Ne znam, ne vidim ih gdje su, možda da sačekamo, sad će bot za minut i po i da onda fajtamo. Jer mi ako uzemo volt, mi smo full chill ovaj game, znaš. A da, negdje kampuju iza. Uzimaj chestove, nalutaj se. Mac uzima, ja imam nula, ono, ako nas neki tim puša, mi smo... Ja imam 350. Ako neki tim puša, GG. Katanu imaš ovdje, ja imam već. Uzet ću. Jel da nosim, nosit ću ja i ovo moje dok ne nađem heal, boli mi dupe, bre. Da, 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 slušaj. Ako su boksan, ja samo zaletim se u njih. Da, ja ću ići u safe prvi, pa ako oni dođu iza leđa, ti se zaleti i boli te, kurac. Ima još 4 minuta. Boga mi, ovo nam je finalni game, znaš, moramo da uzmemo volt. Ja, landaju. Ja ovdje kampujem. Lenda, lenda, lenda. Možeš doći kod mene dole i kampujemo. Bolje da ukampamo volt. Ma ne, bolje tu. U voltu svi očekuju. Tu su, a? Ne, ne, ja sam izas. Došli su da uzmu volt. Jebi ga, ne možemo da lijemo game, imaš 3 minuta, 2 i nešto. Idi levo još više, vidjet ćete ako je tamo. Ne, nije tamo, iza nas, jel, čuješ? Možda je došao po karticu, možda je tu teammate. Idi levo, molim te više, samo... Evo brate, full sam levo, može više levo. Da se čekamo, a i onda da pušamo samo. To nam je najbolje, ja mislim. Evo ih. Solo je jebote. Čekaj. Jel će pucat bota? Ne znam, sigurno je solo, ruku. Idi levo, idi levo, on će ići u safe, molim te, ja ću gledat. Evo drugi. Ma iznad su, on jumpa, what the fuck. Šta rade? Gde on se karticu? Ha, dižu ovaj! Hoćeš da idemo tu? Dođi. U kounu! Da ga zaboksamo, I... da idemo... Da, da, da. A idi kod njega, ja ga boksam. 50. Ja sam dobio 190 puta. Moram da dipam. Dipaj, dipaj, dipaj. Pa, buras. Zadnji nam je game, jebi ga. Pa, ne možemo ovako da igramo. Mogao si sa shotgunom ići tamo, a ne sa SMG-om, ono. U ruci. Ma GG sad, ono. Evo, znaju gde smo. GG. Evo ti. Al džabe, imam jedan build, ono. Dipat će mi iza, jebi. Ma, neću dipat. Ili ćemo ih ubiti ili... Pa uzeli su volt već, brate, moramo da... Pa nisu uzeli volt. Jesu, ubili su bota, brate. Na ziplenu jedan tim izid. Oh, ma džabe. Samo farmi metal, molim te. Ajde, da uzme metal, ono gde ćemo dobit killove. Mislim, kontaš, ništa nemamo od luta, ništa. Samo idi sa ovim govnima. Samo me prati. Znam ovaj deo mape, znam bolje bura za govnaje. Znam,
Ja sam, važi, važi. Okej, okay, imamo search, imamo koliko kila. Četiri. Da, imamo search. Alo, tu je lik, ma. Ma, na da. E, one HP sam, nula buildova imam. Nice. Nula. Nula buildova. Imam katanu. Dip iza, sam iza katanu. Nula, ne, pa ne mogu. Nema šanse, ja sam one HP. Evo, od... 50. 60. Ma tu, tu... Tu je njegov tim. Evo ga, bežim! Pobjegao sam, pobjegao sam. Ne, ja sam dead možda. Da. Okej, okay, nije me lik ubio, nego fall damage ovdje. A da, ali ćete naći. Daj mac, GG. Nema mac. GG. Pomeri, samo iz faca, molim. Imaš ih. Nice. Nice. Finišaj. Uzmi to i idi nazad samo. Nema shotgun, ali nema veze. Uzmi shotgun i odmah izedi to i nazad. Molim te, ne smaraj. Okej, okej. Nisi još full. Imaš full mac. Ajde dipaj seljačino mala mamo ti. Nice, GG. Imaš gold shotgun, gold shotgun. Nice. Mythic. A idi sad, idi tu, lonely. GG buras, GG. Eh, ovo nam je trebalo, možda. Spasio sam bukvalno game i qual možda. Jebem im se veo. Je tu lik? Ne, ne. Da. Pa, jeste. One si, još uvijek. I dva sta, 100%. Samo ostavi ga. Moram da te rezam, buraz. Ma, rezat ćeš me, samo ono. Ima kombat. Imaš 7 buildova. Nice! Lučit. Mali tim. Ma neću joj te pušat. Jedan build! Nula. A ne, nego će da me gledaju, bre. Ajde. Ma neću. Samo diži, veruj. Ako ne diže sad, ono, skafa ne... Gdje ćemo skapati? Moram sačka kuće malo bar. Gdješ mi jebik. Idemo full okolo, važi? Imamo 6 kila, ono još... Ajde kažemo 9 i mini, to je to. Ajde brate, molim se da hvalamo. Imamo search, sad se samo fokusamo na mec. Ovdje je onaj, Bora. Imaš ovdje minije? Bure! Da, tamo dole. Najbolje. Bar. Najbolja stvar, moramo na to da odemo, trust. Samo full roto desno, veri mi, imam dva medkit, imam sve da nam dajem. Ako dobijemo to, vinamo. Alo, što sam ja klačao sada? Nice. Kad nisam nikog tako volel. A ne, on se zajebao, on sluša muziku ceo kap, ono. Jel te ovo? Molim te, molim. Gle, gle, ovdje desno, nice. Ovdje sam ti ja lendao. Ja glajdujem. Nice. Glej, ja sam ti ovdje lendao, ovdje možemo cap mental za sekunda, nafarmamo sve, imamo, imat ćemo white heal, sve brate. Okej, okay, lagano, samo da onaj Bora dobijemo, to mi je bitno. Ili su, nisu ga uzeli. Nisu ga uzeli, pa ako ga nisu da sad uzeli, neće ga ni uzeti, veri. Misliš?
Da, da. Joj, bojim se da je neko u zoni i da me samo one pump, mislim, one shot je bukno. Realist, e to, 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 to. Mogu da glidaju kad idemo na high. Medium ammo. I zadnjog ću... E, slušam, slušam, Keymastery, ili... Da, go, go, Keymaster ili... Mislim, ili nešto, mogu re-rollat ne, uzmi, uzmi, uzmi Keymaster, to, to su ti dva ključa, imaš ovdje gore da kupuješ stvari, znam ja. Okej, okay, okej. Tu gore imaš da kupuješ stvari, tu. Kupi to i vidiš da ima da skupi. Da, tu odmah gore ima da skupi. Pogledaj šta tu imaš. Uzeo sam to. Ima gold shotgun, ali dobit ću to, džabe. Pa, uzmi okay, dva kija, šta? Uzet ću, ajde. A idi Bora. Nećeš dobiti gol, dobit ćeš plavi. Openaj Bora. Da, da, ovdje dole. Joj, dobit ćemo Storm Sickness kad već vidim. Nećemo, nećemo još. Znaš koliko imamo mi do Storm Sicknessa još, pusti se. Bukvalno možemo kvalat, Boras. Desno su likovi, pazi. Da, možemo free kvalat, meri. Ne pucaš, ne pucaš, ne! Da, da, pa da, da, neće oni nas pucat, oni nisu u zoni. Yes. A mi jesu, jesu u zoni. Oni idu, oni idu, lagano. Oni su se ukenjali. Imaš ti vajit, ne? Imam, imam. Nice. Al buraz, idemo full desno, okolo ovog, da znaš. Da, da, dobro, dobro, dobro. Samo ja ne, zna, ne znam koliko imamo do sicknessa, ono, to se bojim. Jesu da imam, i ti imaš previše, ja imam onako. Ali nemaš katanu, imaš, ne? Nemam katanu, to je loše. Ajde, open us, Nice, daj mi ovo dva. Ajde, ček. Medkitaj. Ovo, ček. Dva su medkita, drži jedan medkit. Medkitam ja. Ja ću uzeti, ne, igrat ću ja pisati do kraja gijema, imamo full surge, nema šanse da nemamo surge. Jel imaš ti, jesam ja uzu tvoje minije? Ne, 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 tvoj ću. Okej, okay, evo ti jedan ja big, popaj big, popaj big i... Da, da, da. Idemo. Ajde. I popaj me, a, ima. Ajde. Tu, tu se neko hila sa shield kegom, by the way. Mislim... Hilao se. Tu, to su ovi koji su levo boksali u vodu, vidiš. Dođi samo, idemo ovdje na, mislim na high. U zonu. Koliko imaš maca? Imam 2.5. 5, 1.5, 2. Splitat ćemo sve. 2.5, pola i 4. Splashat ću nas dva puta, ili imaš med, mislim. Nemam, imam medkit ja. Dobar, ti medkit, ti medkit pa ne. Neće ovdje. Pazi desno, halo. Pa imaš ovdje, ovdje imaš neku jamu ja mislim. Gdje je ono? Tu, evo, evo, evo. Tu. Pa sam da niže toliko je, molim. Čak umrem zbog te jame i jebat će neko malo. Nema nikoga valjda. Uđi. Medam medkit ja. Medkit dobio. E, ja top. Isto dobio medkit, top. Aj splituj mac. Splitu sam ovdje. Jel imaš SMG? Da. E, ja ću ti dati SMG, možeš mi dati assault. Daj, imaš tu assault. Daj samo maci, gdje su maci? Pa, izvan. Jao, krv ti jebem nisu! Zgličovalo se unutra! Dej, begaj. Aha, okej, okay, nice. What the fuck. Ne, brate, pa šta ako baciš, šta ako baciš mac? Pored tog, ne, nemoj. Izgličit ću se. Ovdje imaš chuck splash. Šta smo izgubili, budući? Ma lagano, ono, možemo još. Aha, evo ti čak splašao, da. Ne treba, ne treba. Okej. Okay. Pizza! To je dobro za nositi, ako maš. Mogu. Nosi. Ja imam ukupno 3... Pazi, sad pisa. Samo da nas neko ne bi ima. Idi full... Čak, ne, pazi godine. Desno, pazi desno. Ne, nije niko. Les, les, ne, nije niko desno. Okej, okay, idemo desno po mac. To je jedini spas, ono. Koliko imaš maca? 370.99. Okay. Jel ovdje neko? U ovim boksu. Dođi, molim te. Sjebo si mi? Sjebo buras boks. Okay. Dođi, dođi desno. Prašim jednom, prašim jednom, dođi. Aj. Ako idemo full desno, lagani smo. Koliko imaš još splashova? 4. Okay. Imam picu, imam se. Da bacim picu za ovo! Za koje? Da, treba će ti. Možda ovu kuću od brika da fa... A ne, tu su likli. Misliš da...
Bacim picu. Ali ne znam, ali pica mnogo znači. Šta još nosiš? Pa mini je, ali neću mini je da bacim. Aj idi, dođi, dođi samo vamo. Što brže. Daleko od svih i ovdje možemo... Dobio sam, čekaj, imam augmente. More parkour. I dalje. Ništa, reroll. Reroll, daj mi picu igrice. Light fingers, ništa. I zadnji. Medium amp, kurac. Al mogu ti da se nam ovo desi da nam propadnu maci, ne znaš. Ma lagano. Jebi ga, desi se. Samo da nas neko sad ne bima, da uđemo lepo... Buraz, jel imaš neku rotaciju, katanu? Katanu, mogu odmah, katanu. Čekaj, ja ću plivati malo, posle meni... Idi. Ne znam koliko se ovo isplati. Evi ga, pa nema da šta si isplati, moram. Ako me neko ne vidi. Ovaj levo farma brinu. Chillujem. Dođi vamo samo. Za sekund sam tu. Tu sam. Evo me, chill sam. Ovdje imaš i one, ovo, da popaš. Chill bubble. Ne, Pojde. ovo. Gdje se? Svi mi govore da nam je, pišu mi sad na Discordu, treba nam bin sa 10, da znaš, samo je 4 kile. Okej. Okay. Chill, znači, ne idemo na killove. 5, 2 i po 1. Full chillan. Okej, okay, blizu je zona, ono, Ček, ja ću rotirat, važi. Budi u mom, slušaj, zadnji game je, nemoj da editaš ni jedan wall. Dobro, neću. Dok ono, nemamo mas. Če... Mogu da fišam. Može nešto dobro upet sam stavio. Ne znam da li si isplatio. Ne, 10 sekundi, dođi, molim te. Jel ovdje neko? Da! Solo! Okej. Nije bitno, idemo ispod mosta. Ovdje? Ja možemo Buras, da nafarmu... Buras, molim te, iza buildaj. A nema i nikog iza, pa, kako mi iza? Pa, nema, ako neko jumpa, GG je. Ovdje imaš big jedan, ako možeš nosit. Ne mogu, ne mogu, nosim 4 splasha, 2 skurma. Ovdje farmo most, ceo most isfarmuj. Idi... Da, isu farmu. 5, 3, 1, ti. Ček, ovo je onaj solo. Ja mislim da on ništa nema. Ali ajde. Ovo nije u zoni, by the way. No, morat ćemo malo još... Dođi. Dođi ovdje, ja ću ovdje, da. Ti napri bokse, ja farm. Au, teško ću. Ne može da se prođe. Ubiću se. Pa... Okej, chill smo, ovdje. Samo moramo dođi u ovdje. Evo, ovo ide daje puno prikada. Molim te, zona, molim te. Nice. Dobre! Chilluj. Buras, holduj ove wallove. Hodim. Još ovdje ćemo. Samo holduj sve. Da neko ne uzme. Okej. Ali ovo isto mogu da srušim. O, ja ne bi ovo, ja ću zabiti. Ja sam 5, 3 i po 1, full chillama. Daj mi brick. Ja ću ići u zonu. Sa tim. Ajde. 5, 1 i po 1. Ček. Pazi. Napraviš jedan boks, sad skisuje jebote, kad ćemo ići ovako izbiljno. I kounovi sad samo tu. E, to. Evo, to je to. Dođi jednu gore. Da. Evo i tam. Imaš tamo svoj boks. Dobro si mi dao, brate. Pa zabili stepenice, ono. Jel mi možeš dat katanu pa da imaš ti ovo govno? Da, evo ti katana. E, top. A daj mi malo shotgun metkova samo. Evo ti, ja puram mitik, ja moram nekako metkova. 5 kila još i win. Malim te. Ajde. Ovo će sad ići iznad nas. Mislim, iza nas. Šta god, ovi. Ali mi moramo jedan up da se podigne, obrati, ja smo zbičko. Ne, lagani smo. Nemoj da vestaš mati. To je bitno, ajde, 30 moment, moramo bre, da vinamo! Ajde bre, debeli jedan. Joj, na vece. Kosti koža. Mogu. Tenzija me hvata. Znači. Lagano sad. Zona, okej. Zona! Aaaa, jebi ga. Ne vez, ja znam kako ću, hvatam se. Gledaj, molim ti. Mene, neko, oj.
Prči, prči. Slušaj, ja bi sad da popamo ovaj džus i da idemo malo late. Mm-hmm. Ja bi ovako, ne znam za tebe. I onda, kad zabildamo, pogledamo odmah high i idemo high. Odmah, kad, ako možemo. Odmah. Ja bi možda igrao mid, brat, nemamo mat za toliko. Koliko imaš? Pet, okay, jedan. Ok, popaj. Možemo na high. Popam. Da, neko mi zabildo wall, pa šta ti misliš da jesi? Jebam li ti ovo sranju? Dođi kod mene, dođi kod mene. Ali na tebi se metim. Aha, jebi ga. Dođi. Dođi u box, dođi u box. Za malo smo u zoni. Evo, u zoni smo. Uzmi sve, kounovi nisu naši iznad. Zašto su ispod likovi? Aj, daj mi mac. Ništa nemam. Gledaj sad, ovdje će uplivat, 100%. Gledaj mi za. Gledaj mi za, niko ne otvara, svi su već izrotirali, jebi ga. Okej, okay, nema veze. Imam 5-1-1. Ja imam 4.5, 1.50. Ali close-at ću sa harcima da neko ne upadne. Znaš, računaj da nema harc. Samo chili, ne mrdamo iz boksa, bukvalno ne mrdamo. Ovdje! One HP! Ejte ga, molim te ga, editaj! Mene je hito mnogo. Popi slurp, samo popi slurp. Ali imaš harc? Idi u zonu sa onim, idi u zonu sa onim. Popam slurp. Chillam, nekako. Haj! Nemoj haj. Ja sam front. Ja isto, gde si? Gore, dole? Dole, full low. Alo, mene svi kcaju. Ja chillam. Ja isto. Okej, doći ću kod tebe nekako. Dođi vamo. Front. Gde si? Od tebe front. Ovo nije moje, iznad nije moje. Ejde, 200 maca imam, 200 maca imam, 200 buda. Ja 300. Ej, builduj. I pametno builduj, molim te. Treba nam kill, ispod! Lagano. Levo. Nije do killa. Splash sam. Low smo, svi će joj nas pamat. Samo builduj. Builduj, molim te. Buildam, dođi. Gledam iza. Lagano. Imam 5 buildova, ne mogu da buildam više. Ja ću još malo. Kill nam treba. Gledam ja sad iza. Mene Storm Sickness šiba, da znaš. Prvi tik ja Storm Sickness dobijem. Kraken je tu! Njemu da jumpamo, njima! Veruj! Aj! Ma hito me, 500. Ma. Ovo nije bilo dobro. Moram ću da im gapune, svako mi se nismo fejzali. Ja sam mislio ti ćeš ga puknut, ono se šot nema. A ja sam htio da mu se fejzam, ali kurat, bre. Ma ne može fejzo u ovakvim situacijama. Brate, ništa nisam imao. Mene je pogodio 200. Nula buildova. Al mogli smo još samo četak. Ne znam kako nisam upao, brat. Nismo mogli četak. A mogli smo, ono. Brate, ne znam kako mu nisam upao, ubio bih se, ne. Al bili su full, šta je mene? Nisu bili full, Kreko ga je high, brate, zato sam ti rekao da jumpam, evo uđio Ripple i dobio 199. Kreko ga i dva hita jarom, white, zato sam ti rekao da jumpamo. Ozbiljno? Da, brate, pa ne bi ti rekao da jumpamo delik full, brate. Kako ga nismo ubili? Pa ne znam, zato što mu se nismo fejzali, da smo se fejzali ubili. Mene je onaj pre-fire-o 190, ne znam kako. Na, pišu bi ovdje burdo, brate. Jebo, to nice try, unlucky. Koliko je bilo? Na kraju. Ma neće biti puno buraz, gledaj ovo. Sad ću ti kažem, trenutno je kval, brate, 302, neće ni 320 da bude. A jebi ga, malo smo failali. Unlucky. Oh, jebi ga. Idem ja sad da iščilam buraz, ono. Ajit, jebi ga. Jebi ga, ništa, uživaj mi pa se čujemo. Da. Ajit, čao. Ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali ono moje FNCS posle godinu dana za malo kvala, ono, failali smo svaki game. Ja sam failo, jebote, igram no build svaki dan, zero build, ne znam da buildujem više. Uglavnom, hvala svima za support, obavezno ukucajte kod Citynul u item shop, ljudi. Bacite sub, bacite like, idemo do 200 lajkova, ljudi. Odmah sad bacite like, odmah svi bacite like, idemo do 200 lajkova. A sad idem ja, tako da ono, GG's ljudi, i uživajte mi ono, vidimo se u nekom sljedećem live-u, ako će biti naravno. A da, čekajte ljudi, nemojte izaći još, ček, ja sam glup.
A, ja sam glup. Mnogo sam glup. Slušajte ljudi, na ovom kanalu će biti klip, engleski klip za jedan ili dva dana. Svi se sabajte ko može. Sad sitim u item shop i to je to ljudi. Ništa, uživajte mi. Aj, čao.